Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je dr. Milan St. Protić, istoričar. Gospodin Protiću, hvala vam što ste naš gost. Hvala vama na pozivu. Evo da vas pitam, onako, istorijski kontekst ovoga što se dešava u Crnoj Gori bi valjalo da čujemo konačno od nekog ko se razume u materiju, obzirom da mnogi ljudi kažu, pa šta je ovo, šta se dešava u Crnoj Gori. Za državu Crnu Goru bi to trebalo da bude samo jedna administrativna stvar, samo da dobije informaciju, da primi k znanju, e, više nije ovaj, nego je ovaj postavljen, a u stvari je to nešto mnogo kompleksnije i komplikovanije. Prvo ono što je nesporno. Nesporno je da se mitropolit crnogorski ustoličuje u manastiru na Cetinju poslednjih 500 godina. I da se nikad nije desilo da bude ustoličen na nekom drugom mestu. I da je mitropolit crnogorski kroz istoriju uvek bio vladika Srpske pravoslavne crkve i nijedne druge. To je druga nesporna činjenica. Ali, nažalost, u ovoj situaciji u Crnoj Gori to je bilo najmanje važno. S jedne strane, tamo je na vlasti jedan predsednik suviše dugo, a opet za sve te duge godine na vlasti čini mi se da ništa nije naučio. I da je, u stvari, on glavni vinovnik nereda koji su se dogodili, pre svega zbog toga što ne može da se pomiri s tim da mu je vlast okrnjena. Makar i delimično, makar i minimalno, ali je okrnjena. I on je tom činjenicom do te mere iznerviran da se ponaša suprotno od onoga kako bi trebalo da se ponaša ne jedan demokratski, nego jedan promišljeni, čak i autokrata. Pametan čovek na njegovom mestu, kao šef crnogorske države, se predstavi kao prvi domaćin i srpskom patrijarhu i budućem mitropolitu i preuzme na sebe da bude pokrovitelj toga događaja i njemu prisustvuje i još se nekoliko puta prekrsti i izađe iz toga potpuno neoštećen, već sa oreolom čoveka koji stoji neprikosnoveno na čelu države, ali istovremeno i razume ukupne odnose, specifičnosti, osetljivosti koje vladaju u Crnoj Gori. Ali Đukanović nije dorastao toj ulozi, isto onako kao što njegova kopija u Srbiji nije dorasla svoj ulozi. S druge strane, Srpska crkva je suviše zagazila u politiku i ovde u Srbiji i u Crnoj Gori i zahvaljujući toj njenoj političkoj ulozi koju je oličavao mitropolit Amfilohije, došlo je do objedinjavanja svih opozicionih snaga, do litija, do masovnosti anti-Đukanovićevog pokreta koji je na kraju doveo do te tesne, ali vrlo značajne izborne pobede. Bez Amfilohija to ne bi moglo. Amfilohije, po mome sudu, a čini mi se da sam ga poznavao, bio nesporno jedan veoma potkovan teolog, vrhunski obrazovan na nekoliko vodećih teoloških univerziteta na svetu i starokatoličkog u Bernu, i vatikanskog, to retko ko zna, i posle naravno atinskog. I to niko ne može da mu ospori, za razliku od potonjih naših arhijereja koji nisu tog dometa, intelektualnog, duhovnog. Uporedo s tim, on je imao izuzetan politički dar i izuzetnu političku ambiciju, koju je pokazivao i ranije. A u ovo poslednje vreme u Crnoj Gori veoma. I ta njegova aktivnost je dovela do
do izborne pobede. Neki cinik bi možda rekao pravoslavni ajatola Homeini. Njegovim upokojenjem se taj ceo pokret i ta ideja se obezglavila. Jedan je Amfilohije. I njegova je odora suviše velika za bilo kog od njegovih naslednika. Tako da to više nije onaj pokret, ona ideja koja je bila za Amfilohijevog života. I čini mi se da oni sad prilično lutaju, liče mi veoma na DOS. Bili su ujedinjeni protiv Đukanovića, ali sad se pokazuju među njima vrlo ozbiljne razlike. I dogod još ima Đukanovića, čini mi se da će to da bude motiv da ostanu zajedno. Da je kod njih, kao kod nas u Srbiji, sklonjen taj protivnik definitivno s političke scene, oni ne bi sastavili zajedno ni 6 meseci, kao što nismo ni mi. Ali jedno i drugo, dakle jedna i druga strana po mome sudu je novo komponovana. Niti je Đukanović izraz istinskog crnogorstva, niti, nažalost, ovi predstavnici Srba su autentični predstavnici crnogorskog srpstva. Kao što toga nema ni u Srbiji, nema ga ni u Crnoj Gori. I zato meni sve to zajedno izgleda nekako nakrivo nasađeno. Ja uvek očekujem i od srpskog patrijarha i od srpskih vladika da govore kao hrišćani, kao narodni pastiri, da pominju Hristovo ime i Hristovu poruku, ali ja to sve ređe čujem. Ja od njih čujem profanu reč. Ja od njih čujem političku reč. Ja čujem od njih politički rečnik. Ne prepoznajem tu istinsku hrišćansku duhovnost. Srpsko pravoslavlje je izraz hrišćanstva, možda nekada najčistiji izraz hrišćanstva. Onog trenutka kad mi krenemo od toga iz bilo kog razloga da se udaljavamo, mi sečemo koren iz kog smo nastali. Onaj koji je oteo Nemanji krst iz ruku i turio mu mač, taj je pokazao koliko nije dobronameran prema i koliko je neiskren prema temelju našeg nacionalnog identiteta. I kad vi jednom Kaluđeru stavite mač u ruke, on postane templar. Jer to su jedini Kaluđeri s mačem u ruci. Nemanja je sam izabrao da se zamonaši i da kraj svog života provede u najdubljoj veri. Toliko dubokoj da kad više nije od iznemoglosti i bolesti mogao da ide na molitvu, tražio je da mu daju keliju najbližu crkvi, tako da on može da sluša službu Božiju i da se moli. To je bio Nemanja. To je Sveti Simeon. Sveti Simeon mirotočivi. Svako ko je bio u Hilandaru video je njegov ćivot, kivot, kako god hoćete, na samom ulazu u crkvu, iz kog izlazi jedna grana loze i samog kovčega prolazi kroz zid crkveni, izlazi napolje i rađa i dan danas. Kad je nerodna godina, kažu, bit će nesreće za Srbiju. S tim se čovek ne igra i ne pravi od toga nesrpske mitove i nesrpske spomenike. Ja sam očekivao da će crkva dići svoj glas. Ali nije, nažalost. Tako da i to što se događa u Crnoj Gori i s jedne i s druge strane ne odslikava istoriju Crne Gore i crnogorski kulturni duh i crnogorsku duhovnost, koja je nesporna. Sve što ima sveto u Crnoj Gori, to pripada srpstvu.
Crnogorstvo je grana, i to jaka grana, od najjačih grana srpstva. Kad jedan narod odluči da za svoju himnu ne uzme pesmu koju je ispevao njen kralj, oličenje njene državnosti, neprikosnoveni vladar Crne Gore, nego izabere jednu kafansku pesmu, jednog, ako smem da kažem, Aleksandre crnogorskog izroda, čiji život i delo ne samo što nisu dostojni, nego jedino zaslužuju prezir. A pritom su stihovi jeftini, onakav kakav im je i autor bio. Onda vidite da tu nešto nije u redu. Pa da, i te zelene zastave, ako možete da to pojasnite gledalcima koji nisu upućeni, zašto zelene zastave, ko su zelenaši, ko su bjelaši i tako dalje. Da, na Podgoričkoj skupštini 1918. godine, kad se Prvi svetski rat završio, odlučivalo se o tome da li će se Crna Gora ujediniti sa Srbijom bezuslovno ili će se ujediniti pod određenim uslovima. Pitanje ujedinjenja se nije pominjalo, nego samo pod kojim uslovima će to biti učinjeno. I onda su se poslanici u Crnogorskoj skupštini, da podsjetimo da je Crna Gora kapitulirala 1916. godine i bila pod okupacijom do kraja rata, a onda je oslobodila srpska vojska, tamo danas tvrde neki da je to bila okupacija, a onu istinsku okupaciju ne pominju, to u zagradi. Dakle, oni su se podelili po tome kakve su držali ove cedulje u ruci glasajući, pa su oni koji su bili za direktno i bezuslovno ujedinjenje sa Srbijom imali bele cedulje, a ovi koji su bili za uslovno ujedinjenje imali zelene, i tako su se oni podelili na takozvane bjelaše i takozvane zelenaše. I ta podela je pratila Crnu Goru kroz razne faze do dana današnjeg. Većina bjelaša je bila u pokretu Draže Mihajlovića, većina zelenaša i njihovih potomaka su pristupili partizanima. I taj građanski rat u Crnoj Gori, koji je verovatno za vreme Drugog svetskog rata, koji je bio od najstrašnijih i najkrvavijih, na tom se rascepu manifestovao još jedno. Moglo bi da se kaže da su i pobornici crnogorstva, odvojenog od srpstva, potomci ili daljni rođaci zelenaša, kao što bi trebalo da i ovi predstavnici, nosioci srpske ideje u Crnoj Gori budu naslednici bjelaša. Ali opet cinik bi rekao, videla žaba da se konj potkiva, pa i ona digla nogu. Ne liče ni jedni ni drugi mnogo na te svoje uvažene pretke. Sam kralj Nikola, koji u to doba 18. godine bio u emigraciji u Italiji, ako se ne varam, nije bio protiv ujedinjenja. On je bio protiv ujedinjenja ni dok je bio kralj, samo što je on hteo da bude ujedinitelj. I da se pod njegovim žezlom, a ne pod žezlom njegovog unuka, to je prvo zeta, pa onda unuka, bude izvršeno ujedinjenje. Mi vrlo često prenebregavamo i zaboravljamo notornu činjenicu, a to je da su Petrovići i Karađorđevići upravo u toj generaciji, u tom kolenu, tako krvno isprepletan, da je to jedna porodica, da je rođeni deda kralja Aleksandra, kralj Nikola, da je on kod njega odrastao. Da je sam kralj Aleksandar govorio sa teškim crnogorskim akcentom zato što je srpski tamo naučio. Da, ima taj jedan snimak gde se to... Da ga je deda cupkao na kolen.
Tako da to razdvajanje veštačko između jednoga i drugoga, naravno ti odnosi nisu bili idealni i tu je bilo rivalstava i nesporazuma, ali to je jedna porodica. Moglo bi onda simbolično da se kaže isto onako kao što su Srbi i Crnogorci jedna porodica. Kad kažem Crnogorci, mislim teritorijalno, ne mislim nacionalno. Ali vreme je to promenilo i kad su komunisti zavladali, onda su oni propisali crnogorsku naciju i kao što znate, na tome veoma ozbiljno radili, kao što su radili na stvaranju makedonske nacije, kao što su radili na stvaranju muslimanske nacije, danas bošnjačke. Tako da su to danas posledice koje su nepromenljive, nažalost. I realnost Crne Gore je takva da nije po mom ukusu, ali sam svestan da je to činjenica. Ali je činjenica i da 30% tamošnjeg stanovništva se osjeća Srbima, da ako pamtim dobro 60% govori srpskim jezikom. Sve te ludorije stvaranja crnogorskog jezika, crnogorske crkve, to smo već gledali u slučaju Makedonije. Kao što vidimo, to je postala činjenica i politička, ali ne znam da li je tamošnjem življu donelo sreću i prosperitet. Nisam siguran. Tako nisam siguran ni da će to doneti Crnoj Gori prosperitet, zato što je neminovno onda da se krivotvori istorija. A to smo isto tako gledali o titoizmu. Gledali smo to na primeru Njegoševog mauzoleja na Lovćenu, koji je direktna negacija, poništavanje njegove volje. On je prvo hteo da bude sahranjen u toj staroj kapeli na vrhu Lovćena. On je bio takav čovek, pritom još i monah. On nije hteo da ima velelepni spomenik koji će da mu pravi jedan katolik. Iako je dosta vremena proveo u katoličkom svetu i razumeo i prihvatao i divio se dostignućima talijanske renesanse. Ali nesporna je njegova duhovnost, njegova pripadnost crkvi, veri. To ko negira i ko hoće da učini od Njegoša ateistu ili sekularnog vladara, taj ne razume duh Crne Gore. Mnogo je trebalo vremena da prođe pa da Crna Gora dobije vladara koji nije kaluđer, koji nije monah, kao što znamo. I to se dogodilo tek u drugoj polovini 19. veka. Posle vladike Rada, Njegoša. Tako da, sve to zajedno, da skratim, je po mome mišljenju novokomponovano, jeftino, bez dubokih temelja jednog dragocenog identiteta nacionalnog i verskog, koji se, eto, sad pretvorio, ako ne u nakaz, onda u lakrdiju. A otkud latinica da bude zvanično pismo? Ko je to istorijski izvor imamo i koja je to tradicija? Pa to opet ista priča. Opet ista priča. Još ja pamtim, a meni je 65. godina koliko se latinica forsirala u odnosu na ćirilicu. Iako je u moje vreme to jedan pismeni zadatak na ćirilici, drugi na latinici, opet su svi pisali latinicu. I u titoizmu je i u vojsci Jugoslovenskoj narodnoj armiji zvanično pismo bila latinica. I ako ste pisali ćirilicom, to je već bio znak pitanja. Neke su novine u Beogradu izlazile u ono doba ćirilicom, neke su izlazile latinicom, većina ćirilicom. Jer ni komunizam nije smeo to da seče u korenu zato što je bila suviše ukorenjena tradicija. Ali tokom vremena se to menjalo.
Njihov glavni list Borba izlazio je jedno vreme i ćirilično izdanje i latinično, a posle je imalo samo latinično. Mi svoju ćirilicu smo gajili kao egzotiku, a ne kao svoje pismo. Ja sam imao sreću, prvo da se u mojoj kući pisalo isključivo ćirilicom, srpskim jezikom, a latinicom stranim jezicima, koje sam ja učio od detinjstva. Ali sam posle imao i dva velika profesora, Radomira Lukića na Pravnom fakultetu i Radovana Samardžića posle u mom Balkanološkom institutu, koji su mi obojica uvek govorili: srpski jezik ima samo jedno pismo, ćirilično. Radomir Lukić je bio toliko u tom pogledu kategoričan, da kad je ime i prezime u indeksu upisano latinicom, on nije teo da pita. Radovan Samardžić je voleo da diktira mlađima i imao je tu sposobnost da iz glave mogu da mu izlaze rečenice kao da su u kamenu isklesane. I ako slučajno vidi da se piše latinicom, taj odmah ide napolje. I tu ljubav prema ćirilici i njenom savršenstvu, njenoj lepoti, više nego o njenom nacionalnom dostignuću, bi trebalo da nas za nju vezuje. Mi smo stvorili, to jest Vuk Karadžić je za nas stvorio pismo i pravopis najsavršeniji na ovoj zemaljskoj kugli. I jedino savršeno što mi imamo, a što nema ni jedan drugi narod, to je ćirilično pismo. I sad već kad smo kod te teme, taj ogroman nacionalni posao u kulturnom smislu, koje je za nas uradio Vuk, to za druge narade radile su enciklopedije, Akademije nauka kroz stotine godina. A mi smo našli njega i dan danas da osporavamo. Da, pogotovo njegovu vezu sa Austro-Ugarskom, pa njegova supruga koja je navodno mrzela Srbe i tako dalje. Ali on nije mrzeo Srbe. Šta je njegova supruga? Ćerka mu je bila slikarka, kao što znamo, i to Mina je bila slikarka, i to odlična slikarka, i to srpska slikarka. Vuk, to što je uradio, on nas je upisao među evropski narod. Mi bismo i danas jednim jezikom govorili, drugim jezikom pisali. A to je upravo ono što je obeležilo moderno doba u Evropi, da se od narodnog jezika stvara standardni književni jezik. To je prvo, naravno, učinjeno u Francuskoj posle revolucije, i tamo se govorilo jednim jezikom, a pisalo drugim. A onda su tim stopama krenuli i drugi narodi. Nama je Vuk strašno rano doneo tu vrstu reforme, odvojio nas od tog ruskog uticaja, koji u književnosti, to je sasvim jasno, nije mogao da da nikakav veliki rezultat. I svi oni koji su pisali tim predvukovskim jezikom, makoliko su bili značajni za našu istoriju i kulturu, bili su time veoma pogođeni. A posle Vukove reforme, kao što znamo, i srpska književnost i srpska nauka su se tako razvili da na tom seljačkom Vukovom jeziku je Dučić pevao Petrarkinim sonetnim stihom. O tome smo, čini mi se, u nekom prethodnom razgovoru već govorili, i ne samo on. Dakle, naši književni dometi su daleko najveći na tom Vukovom jeziku. Taj jezik je izabrao i Ivo Andrić, iako mu nije maternji. Taj jezik je izabrao i Meša Selimović, iako mu nije prirodan. I na tom jeziku su oni dali neverovatne domete. Skoro sam, kao mala digresija, slušao jednu Andrićevu pripovetku koju je čitala jedna hrvatska čitateljka, i mučila se jadna.
da pročita Andrić. Trudila se, ali se jadna namučila. Priča o kmetu Simanu. I onda tek vidite koliko je to srpski jezik. I koliko je on taj srpski jezik prihvatio kao svoj, zato što je imao te književne mogućnosti koje druga naročija sličnog jezika i drugi dijalekti nemaju. To je sve zahvaljujući Vukovom osnovu. Vuk je pisao ekavski, mi smo kasnije prešli na ekavski, taj je jezik doživeo još jednu značajnu reformu u stilskom smislu, u pogledu sintakse, početkom 20. veka, krajem 19. početkom 20. veka, koji se obično naziva stvaranje beogradskog stila, da ne idemo sad u ta pitanja koje ja inače vrlo volim i njima sam se veoma bavio. Samo sam hteo da kažem da taj jezik, zasnova na ćiriličnom pismu, kojim je čak pisao i Ante Starčević, pisao ćirilicu. Ali kasnije je to postalo i pitanje nacionalnog identiteta. Srbi pišu ćirilicom, Hrvati pišu latinicom i onda svi koji nisu Srbi pišu latinicom i zato se u Crnoj Gori prešlo sa ćirilice na latinicu. Opet novo komponovano iz trenutnih političkih razloga, negirajući svu prethodnu crnogorsku književnost koja nije za pocenjivanje. I šta će sad ta deca koja ne znaju ćirilicu, kako će ona da čitaju ono što je pisano pre nego što je neka tamo usijana glava u Crnoj Gori odlučila da zvanično pismo bude latinica? Negiranje sopstvenog identiteta. A u Bosni i Hercegovini, kad smo kod toga, samo mala digresija vezano za pismo. Naime, meni su rekli, kad sam bio u Bosni i Hercegovini, konkretno u Sarajevu, su mi rekli da kada je završena ta turska, da kažemo, epizoda, kod njih, 1878. da se ukida arapsko pismo i da onda Srbi pišu, naravno, ćirilicom, Hrvati latinicom, a muslimani da pišu, ja sam rekao, pa ćirilicom ili latinicom, ne, kaže, oni su onda pisali bosančicom. Postoji li uopšte bosančica? No, to je pismo još iz srednjeg veka, to je ko ja što da se u 19. veku pisalo bosančicom, prvo to niko ne bi razumeo i ne bi mogao da čita. Ali pošto jadni Bošnjaci imaju problem sa pronalaženjem svog istorijskog identiteta, onda se vataju za sve, pa i za tu bosančicu, da ne bude ni jedno ni drugo, jer oni govore maternjim srpskim jezikom, svejedno kako ga oni zovu, ali to je srpski jezik, i pišu Vukovim jezikom, isto kao i Hrvati. I to je za njih problem, kao što je i za Hrvate problem. Oni su Vukovu reformu prihvatili. 1850. jednim sporazumom u Beču, Hrvate je tad predvodio Ivan Mažuranić u tim pregovorima sa Vukom. Vuk je tad tačno prihvatio da se taj jezik zove srpsko-hrvatski, zato što mu je stalo bilo da mu reforma uspe, a i u to doba to pitanje nije bilo tako drastično kao što je kasnije postojalo. Ali je činjenica važna da su Hrvati prihvatili Vukovu reformu i da svaki pokušaj da je se odreknu i da pronađu neki drugi jezički izraz nije uspeo, od onog Budakovog eksperimenta pa sve do Tuđmana, i da se to pretvori u komediju. I opet se uvek vrate Vukovom jeziku, koji danas se trude veoma da pokvare, i zato to stilski nije dobro. I zato je Andrić prešao da piše beogradskim stilom, sa što manje infinitiva, to je sve uticaj nemačkog, jer šta su oni radili? Oni su uzimali nemačku sintaksu i stavljali je u taj jezik, i to ni na šta ne liči. To je postojao pokušaj i kod nas. Zato što je naša inteligencija u prvoj generaciji školovana uglavnom u Austriji, i taj uticaj nemačkog je bio dominantan, ali to se pokazalo kao loše rešenje. I tek onda kad je Bogdan Popović
preveo svoj doktorat o Beaumarchaisu na srpski. Smatra se da je francusku sintaksu, francuski rečenični sklop, ne mogu da kažem preveo, ali pretočio u srpski jezik i to je dalo neverovatan rezultat. I od tog njegovog uspeha da se ta francuska rečenica pretopi u srpski, kasnije smo dobili izvanredne stilske uspehe kod čitavog niza pisaca do dana današnjeg, mada oni uopšte ne znaju odakle to potiče. Dok ovi postmodernisti nisu krenuli da to kvare, uglavnom zahvaljujući svom ograničenom književnom talentu. Vratit ćemo se na Bosnu i Hercegovinu. Sad jedno pitanje koje je aktuelno vezano za popis koji nam dolazi i ova priča, dakle, da će ljudi moći da se nacionalno izjasne kao Vojvođani. Na šta to liči? Koja je to, da kažemo, koja je to istorijska činjenica koja može da nekoga nadahne da kaže za sebe da je Vojvođanin? Titoizam. To je odgovor. Sva ta priča sa Vojvodinom, pokrajinom, specifičnostima Vojvodine, Vojvođanima, to sve vodi korena iz titoizma. Ta reč, kao što znate, Vojvodina ima i pridev prisvojni koji ide ispred, ili bar nekad išao. Jer Vojvodina je vojvodstvo. A bilo je srpsko vojvodstvo. Srpsko, da. Pa onda srpska Vojvodina. Srpska nacionalna ideja se u dobroj meri razvijala među Srbima u Južnoj Ugarskoj, kako se to nekada govorilo. I za sada da ne nabrajamo imena, koliki značaj ima osnivanje Matice Srpske, koliki značaj ima Sava Tekelija u Budimpešti, koliki značaj ima Svetozar Miletić i sad redom. Ali onda je došao titoizam, stvorio tu pokrajinu, kao što je stvorio i pokrajinu Kosovo, i Kosovo i Metohiju, pa posle samo Kosovo, pa se to onda zvalo užasno skraćeno Kosmet, što neki i danas koriste, to užas. To je sve bilo, naravno, usmereno ka tome da se srpski činilac umanji i da bi se stvorila jedna vrsta veštačke ravnoteže u Jugoslaviji, pošto srpski činilac, ako se prirodno pojavi, on je dominantan, kao što je bilo između dva rata, i to je pravilo ogromne probleme, i onda je ideja bila da se on podeli, da se on razjedini, da bi se stvorila ta ravnoteža. U okviru toga je stvorena i ta Vojvodina kao pokrajina, pa onda vojvođanska vlast, pa onda i vojvođanski mentalitet i već ne znam šta je tamo sve bilo, i Vojvođanska akademija i univerzitet u Novom Sadu i sve to deo te novokomponovane titoističke politike koju smo mi sačuvali do danas. Ta se pokrajina nikada nije demokratski legitimisala. Mi nikad nismo imali referendum tamošnjeg stanovništva da li hoće autonomiju i kakvu autonomiju hoće. To nije decentralizacija, nego je to multicentralizacija. To je da Novi Sad tamo dominira, a ne Beograd. Nije oni koji insistiraju na vojvođanskoj specifičnosti nemaju u vidu istinsku decentralizaciju, ali ona bi morala da vodi ka opštini. Ako vi stavite jedan centar i svu vlast u Novom Sadu, pa koja je razlika između toga da li je sva vlast u Beogradu ili sva vlast u Novom Sadu? Onome koji živi u Pančevu ili u Šidu, potpuno je sve jedno. Tako da, to sad vraćanje na taj titoizam, od kog se mi nikada nismo izlečili i nikada ga nismo obeležili kako treba, i dalje koketujemo s njime, zato što suviše ima ljudi koji su potomci tog poretka
i koji od toga i danas imaju svoje beneficije i svoje statuse i svoje položaje i u Beogradu i u Vojvodini, nešto malo manje u Srbiji. Ali nekad mi je Danko Popović, pokojni, predivni Danko Popović, autor knjige o Milutinu, ako gledalci ne znaju, nek čitaju, kog sam ja mnogo voleo i koji je mene mnogo voleo, i odlazio sam, on se povukao u Topolu svoju, i ja sam odlazio tamo kod njega u Aranđelovac i viđali smo se povremeno i pili kafu i razgovarali, on nije hteo nikog drugog više da viđe, i on mi je tad rekao, to su rane 90. Moj Milane, ovde nema više starih Aranđelovčana. Ja nemam ovde s kim kafu da popim. Tako je u velikom delu Srbije, u velikim gradovima posebno, u Beogradu naročito. I ti potomci, ti toizma, nama i danas ovde kroje kapu. I kad biste pogledali na kojim se sve položajima oni nalaze, njihovi naslednici, sad već unuci, pravunuci, ali to je jedna neprekidna linija. U Vojvodini je to pogotovo i u Novom Sadu. Ja sam tamo živeo jedno vreme, još kao gimnazijalac. Kad se rađao srpski nacionalizam, prilično agresivan u ono doba, još 70. godina, prilično agresivan među omladinom, kao reakcija na to. I već mi je tad bilo jasno, to je 73. 74. Dakle, posle pada liberala u Srbiji i u Vojvodini, Mirka Čanadanovića i ljudi oko njega, da to ne sluti na dobro. I da vi sad tamo imate potpuno nepotrebno jednu agresivnu grupaciju antisrba i imate vrlo agresivne, novokomponovane, neki bi rekli desničarske grupacije prosrpske. To nije dobro. Vojvodina je uvek bila pitoma. Mi smo ovde bili ratoborni. Hvala Bogu, više nismo. Te snage više nemamo. Mnogo smo iskrvarili, ali Vojvodina je pitoma. Zato je ona srpska Atina. Nije ona srpska Sparta. I umesto ona da bude izvor tog duha i emancipacije, i ona je potonula u ta dva prilično, kako da vam kažem, primitivna ekstrema. U dobroj meri. I to nije dobro. Kao što nije dobro da je Srbija takva sad asimetrična država. Ne može da bude država da ima jednu pokrajinu. Nije dobro ni da ima dve pokrajine. Jer šta je onda ono između? Kako se to definiše? Kako to da neki građani imaju prava na pokrajinu, a neki drugi građani nemaju prava na pokrajinu? Ili svi imaju prava na pokrajinu, pa sad da li će to da izaberu ili neće, to je njihova stvar. Ili niko nema prava na pokrajinu. Ne možemo građane stalno, to je osnovni problem svih antidemokratskih sistema, pa i ovog u Srbiji, da ne može da prihvati jednakost ljudi pred zakonom. I stalno traži načine da neki budu privilegovani u odnosu na drugi. Tako je bilo u komunizmu, tako i u postkomunizmu. I danas mi nismo svi jednaki pred zakonom. Nekima se nešto može, a drugima se nešto ne može. Nekima se priznaju falš diplome, drugima se ne priznaju. Za neke će da budu pokrenuti sudski postupci da se opovrgne odluka, autonomna odluka univerziteta. A za druge neće. Dakle, svi građani Srbije moraju da imaju jednaka prava. Ako postoji mogućnost za formiranje autonomije ili autonomija postoji u jednom delu Srbije,
građani moraju da imaju prava i u svim drugim delovima Srbije da to izaberu ili da ne izaberu. Da kažu mi ovo nećemo. Ili da izaberu neki drugi vid autonomije. Ali ne može da postoji autonomna pokrajina Vojvodina i autonomna pokrajina Kosovo i između toga šta? Kako se to zove? Gde vi i ja živim? U čemu mi živim? I ako to... živite na Novom Beogradu, može neko da kaže da ste u Vojvodini. Tako, da. Ili u Pančevu. Ne da može da kaže, ako živite u Pančevu, ste već u Vojvodini. Ali to su te anomalije titoizma koje mi nismo ispravili posle 5. oktobra, trebalo je i da sve to redefinišemo i da pružimo priliku ljudima da biraju i da kažemo primera radi. Kad smo radili nacrt Ustava Leon Cohen i ja, takvo smo rešenje doneli, da minimum 1 000 000 stanovnika, minimum 10 000 kvadratnih kilometara i građani na toj teritoriji mogu da se izjasne o tome da li žele autonomiju ili ne i koji stepen autonomije žele. Ima nadležnosti koje moraju da ostanu centralnoj vlasti, kao što je to u svakoj demokratskoj zemlji, ali sve drugo mogu da biraju, više ili manje. Ono što izaberu, za to nose odgovornost. Onda ne mogu da se žale centralnoj vlasti zašto nema vodovoda ili zašto nema kanalizacije ili zašto nema škole ili bolnice. Onda oni preuzimaju brigu o tom. Ali svi građani moraju da imaju tu jednaku priliku da se izjasne. Otuda svi ti problemi. Mi smo posle 5. oktobra to nešto, kako da kažem, krpili i zamazivali s tim nekim 7% od budžeta Srbije i da njima pravili tamo neku vladu koja postoji danas u Novom Sadu. To je sve, kako da vam kažem, sve su to igrarije, neozbiljne igrarije u formiranju jedne ozbiljne države. Tako da otuda i to, da se vi izjašnjavate kao Vojvođani, a zašto onda i oni tamo ne mogu da se izjašnjavaju kao Šumadinci ili oni da se izjašnjavaju kao Topličani, mislim, tako možemo da idemo u nedogled. Može i to da bude princip, da svako možda napiše što je, pa će oni pišu ja sam Eskim, ali onda ovaj popis gubi bilo kakav značaj, onda nema smisla praviti popis. Ako ćemo da se blesavimo, onda ne treba da pravimo popis. Onda svako nek ide, nek viče šta je, ko je, kakav je. Jer onda to postaje besmisleno. Ali to da neko ima neko pravo, a da neko drugi nema to pravo, to je rak rana svakog autokratskog poretka, pa i ovog. Dobra, iz kog nikad nismo ni izašli. Ali, evo, gospodine Protiću, ono što se desilo u Vojvodini pre 3 decenije i više, govori da je tada u stvari ukinuta autonomija i po tome ispada da je Milošević hteo da ujedini ponovo Srbiju i da ukine te autonomije. Da li je to bio dobar princip? Kao što je nastala na silu, tako je Milošević i ukidao na silu. Jer komunisti ne znaju ni za kakav drugi način nego silom. Vojvodina je stvorena silom, a ne voljom građana tamošnjih. I kad je Milošević ukidao, on je nije ukidao voljom tamošnjeg stanovništva, nego silom. Da je tamo raspisan pošten referendum i da su građani Vojvodine rekli mi nećemo autonomiju, mi hoćemo da budemo, pritom Milošević nije ukinuo samo autonomiju. On je ukinuo nadležnosti autonomije, određen. Ali je autonomiju zadržao, zato je mi i danas imamo. Isto kao i na Kosovo, nikada on nije ukinuo pokraj. Vi imate, kad smo već kod toga, još jedan za mene vrlo indikativan slučaj, koji retko ko primeće. Nema nikoga u Srbiji, ni najekstremnijih nacionalista, koji osporavaju pokrajinu Kosova. Ne postoji niko ko ne kaže, ma ne mogu oni da imaju ništa. Mogu da imaju prava jednaka kao i svi građani Srbije. Nikakav pokrajina. Svi do jednoga, i oni najekstremniji zavetnici, ili već ne znam kako se zovu, nekada obrazi, oni samo menjaju imena, ali niko od njih nikada nije to činjenicu osporio.
Šta meni to govori? Da je Tito i dalje živ. I da je Tito živ za sve njih. I da se svi oni u osnovi drže titoizmu. Da nema nadležnosti sveta, ali da pokrajina ostane. To smo i mi posle 5. oktobra. Dakle, nema ovde pravih nacionalista koji će da kažu, ne može, Srbija je jedinstvena država i ne bi bila jedina u Evropi. Jedinstvena država, jedinstvena teritorija. Možemo da razgovaramo o samostalnosti, decentralizaciji opštine. A nekak je pokret. Ništa to ne može da postoji. Ja ne kažem da je to moj stav. Ja samo kažem da me čudi zašto takav stav u Srbiji ne postoji ni kod onih kojima puna usta srpstva. Kao što nikad ili vrlo retko ćete od njih da čujete ružnu reč o Brozu. Svi će da im budu krivi. Mi, dosovci, smo im najkrivi. Ali Broz im nije bio loš. Dobro, to su klinci koji malo o tome šta znaju i govore mnogo više nego što je dobro. I onda vrlo često ne govore pametne stvari. Ali ako već hoće da nastupaju javno, i da se predstavljaju kao nacionalisti srpski, onda bi morali da budu malo originalni od tih stavova koje oni zastupaju. Oni misle da je nacionalizam, ako kažu, južna srpska pokrajina. To je nacionalizam. To je za njih vrhunac nacionalizma. Južna srpska pokrajina. Ali pokrajina. I tamo će Albanci da imaju vlast, jer su većina. Ima ih koji su mi, a veliki srpski nacionalisti, tvrdili kako je to dobro rešenje da oni uđu u parlament Srbije i da saučestvuju u političkom životu. I kad ja kažem, pa to smo već gledali pod Broz. To je i dovelo do katastrofe. Jer treba da ih pustimo unutra, da podrivaju Srbiju iznutra. I da sutra Albanac bude, da imamo Kurtija za predsednika vlade. Ili ministra spoljnih poslova. To je ostvarenje srpskog nacionalnog interesa. Mislite da ucenjuju kao u Makedoniji što... Pa naravno, još gore bi bilo. Još gore bi bilo kod nas. Jer ta njihova netrpeljivost prema njima nema granica. I ta plemenska svijest bi ih dovela do toga da se govori albanski u sredbe. Ovde jedan kad progovori albanski mi padamo u nesvest. Jedan njihov poslanik, hoćete 50? Pa da se prevodi na srpski u sred Beograd. A da oni na tom albanskom vređaju nas. To ćete. I to je ostvarenje nacionalnog interesa. Al vera. Ako je to ostvarenje nacionalnog interesa, onda sam ja Marsovac. I to govore oni koji sebe nazivaju nacionalni. Ali pitanje opstanka pokrajine, postojanje pokrajine, to niko ne dovodi u pitanje. Isto onako, o tome smo ranije razgovarali, kao što ne dovode u pitanje postojanje i utemeljenost Makedonije, sad Severne Makedonije. To je koliko smo mi i dan danas titoizmom obeleženi i opterećeni. I koliko mi ne možemo ovaj svet i same sebe da sagledamo van tih kategorija. Pa i ova današnja vlast je slavila 4. jul. Niti je praznik, ništa. Jedan ideološki dan je početak građanskog rata, da jedan Srbin pucu drugog Srbina i zased. Bruka nacionalna, bruka. I to, taj je nesrećnik došao kao izbeglica iz NDH. I naravno da se zaposlio u Nedićevoj, kako se zove, straž. I držao red na vašar. I ovaj ga ubije sledeći. I na to smo ponosni. I to je početak borbe protiv Nemaca. Al vera. I to je srpstvo. I to je nacionalizam. Pa izvinite, moj nije. Moj nije. I nikad neće ni da bude. A ne dam da mi se oduzme to pravo da ja budem srpski nacionalista, jer ja sam to bio pre svih njih. Ja nikad ništa drugo nisam ni bio, od kad znam za sebe. I moj otac, i moj deda, i moj pradeda, to se podrazumevalo. Zato ja ovako i govorim. I ova pitanja postavljam.
Jer me prilično već decenijama iritira to naopako novokomponovano srpstvo, u kom smo usadili titoizam, a istovremeno usadili primitivizam. I time se sad diči, primitivizmu. A ono što je suština našeg identiteta i naše prošlosti i trebalo bi da bude naše svesti, to nema veze. Nećemo time da se opterećujemo. Samo ćemo da baljezgamo gluposti, kad moram da kažem. Ali znate šta spore? Naprimjer, ovo što ste vi rekli za Albance u Skupštini. Izvinite, gospodo, ovo je država Srbija, izvolite, pričajte srpski jezik, kao u svim skupštinama. U svetu, znači ima zvanični jezik, izvoli pričaj, kući pričaj koji hoćeš, prvo, drugo. Zašto bi se mi odrekli te teritorije u kontekstu, dakle, sile kojom nam je ona oduzeta? Zato što nismo nikada imali pravu priliku da tu teritoriju inkorporiramo. Suviše malo vremena bilo. I kad su postale takve namere i ozbiljni planovi za to, nisu ostvareni jer nije bilo vremena. A onda je došao titoizam i to isforsirao maksimalno, stvarajući pokrajinu, forsirajući Albance, već tu priču znamo, trebali da ponavljam, zabrana povratka Srbima na Kosovo. Stvaranje tamo univerziteta, škola na albanskom, već šta sve, do toga da su bili njihovi predstavnici, ne znam, u predsedništvu i već gde sve. A onda je došao Milošević i pokušao to da reši rat. I nije uspeo, kao što nigde nije uspeo rat. I onda smo doživjeli, zahvaljujući njegovoj glupoj politici, doživjeli poraz. I potpisali kapitulaciju, to je on potpisao kapitulaciju Kumanu. I morao to da se povuče. Koga je pobedio? Da li je to pravda? Što se mešao NATO? To su sve diskusije koje ne vode ničem. To je činjenica da je tako. Zašto je to tako? Ne, ovaj svet nije rajski vrt. To ima samo na onom svetu, tako kažu. Na ovom svetu toga nema. Niti će ikada biti ni pravde, ni jednakosti, ni slobode, jer svaki čovek to tumači na svoj način. I ono što je za Albance istina, za Srbe nije. I ono što je za Srbe istina, za Albance nije. I tako u nedogled. I to nije samo kod nas. Dakle, mi smo pokazali da nemamo moć da inkorporiramo Albance, pa onda i tu teritoriju u sastav Srbije. Jer, po mom mišljenju, bilo je suviše malo vremena i mnogo su drugi problemi u to doba bili gorući da se tim pitanjem nismo dovoljno bavili. Ali podsjetit ću vas na memorandum koje je napisao Vasa Čubrilović pod okriljem Srpskog kulturnog kluba 1937. godine. Citirali su ga u Hagu. I kad uzmete to da pročitate, Vasa Čubrilović je inače bio jedan od atentatora na Franca Ferdinanda i naš čuveni istoričar i osnivač instituta u kom sam ja 30 godina radio i iz kog su me, nažalost, na jedan dosta ružan način izbacili, nije ni važno. A sam ga poznavao lično i to dosta dobro. On je po nečijem nalogu, sad čijem, da li tadašnje vlasti ili Slobodana Jovanovića, koji je bio predsednik Srpskog kulturnog kluba, što je verovatnije, napisao jedan izvanredan memorandum o tome kako može i treba da se reši pitanje Kosova i tamošnjih Albanaca. I kad to pročitate, a nađete, naći ćete to, nije teško naći, ako niste čitali, vidjet ćete koliko je to ozbiljno urađeno i koliko je to ozbiljan plan. I kad uporedite sa svim ovim što je rađeno u naše vreme, pokazat će se ogromna razlika u zrelosti. Ali nije bilo vremena. Imali smo, kao što znate, između dva rata teškoće na svim stranama, pre svega sa Hrvatima, i nije bilo dovoljno mogućnosti da se posvetimo tom pitanju, a u tom trenutku to nije ni izgledalo da je primarni problem. Ali eto, postoji taj memorandum kao dokaz koliko su se tada ljudi tim pitanjem ozbiljno bavili.
A onda smo došli do toga da priznajući titoizam hoćemo nešto da menjamo. A sa snagama koje su nam bile vrlo slabe. Mi realno za to snage nismo imali. Albanaca je toliko, oni su već imali institucije koje su kod Tita dobili i razvili, to je nemoguće. Nema, nažalost, neke stvari su nepromenljive. Nepromenljive. Vi to sad da vratite točak istorije unazad, to je nemoguće. Nemoguće. Tako i to nemoguće. I to moramo da računamo u gubitak zajedno sa mnogim drugim gubicima koje nam je oduzeo komunizam. Nije to jedina stvar. Nisu ni teritorije najvažnije. Mi više nismo narod sa onom snagom, ukupnom narodnom koju smo nekada imali. Kao što i sami vidite. Mi se pretvaramo, Bože mi oprosti, u starački dom. Naše su, ja kad uporedim ljude koji su bili na početku deposu 92. godine sa današnjim stanjem u Srbiji, šta smo mi tad imali od ljudi, od formata, nezavisno od politike. I koliko je meni činilo čast da među njima budem jedan od najmlađih i da sedim pored jednog Mihiza, jednog Bobe Selenića, jednog Koste Čavoškog. I nisu svi imao isto Leona Cohen, Nikole Miloševića. Koji nisu svi imao isto mišljenici, ni ja njihov. Ali njihove intelektualne domete, njihove karijere, njihovo delo, niko ne može da ospori. Pekić. Kad je Pekić pokojni napisao pismo Koštunici da ga nagovori da se odvoji od demokratske stranke i napravi svoju stranku, pa svi smo krenuli za tim zato što je to Pekić. Jer kad neko sa 19 godina bude osuđen na 15 godina robije, 15 godina robije, zato što je drugačije mislio, ništa drugo, i od toga odleži 5 godina, i bude progonjen maltene do poslednjeg dana, da je morao da ode u emigraciju u London, da mu oduziman pasoš, da su ga pratili, proganjali celog života. I kad vam je to uzor, onda stvari izgledaju malo drugčije. I onda to što ćete vi, ne znam, da istrpite, da vam ne daju da postanete profesor na univerzitetu ili vam ne daju neku stipendiju ili vam ne daju da napredujete u naučnoj karijeri, izgleda zaista bedno. Ali taj Pekić je izgubio na izborima lokalnim i to, mislim, je nešto što je i danas ono što se kaže, ovo je ono što bi trebalo da narod ceni, a ovo je rezultat toga šta narod zaista ceni. Jeste, ali kad ga mi pošaljemo da pogine protiv Šešelja figurativno negde u Rakovici, u Brenovcu, gde su bili ti izbori. Mislim, šta drugo, on se čovek žrtvovao, kao i toliko puta ranije. To je uradio i Obren Popović, pokojni čuveni profesor medicinskog fakulteta. Isto tako jedna izuzetna ličnost. Izuzetna ličnost i veliko ime u mediji. Mnogo veće ime nego što ljudi mogu da pojme kakav je čovek bio i kakav je doktor i naučnik bio Obren Popović. Pa je otišao da se žrtvuje, kandidovao se negde na Kosovo. Jer ga poslao tamo Koštunica, on ide zato što treba i nema ko drugi. Tako i Pekić. Onaj koji ga je poslao i kandidovao ga protiv Šešelja, pa jasno vam je koliko je taj nemilosrdan. Jednog Pekića vi stavite na Šešelj. Ali ti su ljudi nama, bar meni, imponovali tom svojom moralnom vertikalu, tom spremnošću da za svoje ideje stradaju, da budu negirani, da budu izbrisani, da budu poništavani, a da ostanu takvi kakvi su. Pekić prvi, među svima njima. Mnogo više nego kao književnik, kao ličnost. To su bili naši uzori. To je još refleks pravog, autentičnog, iskrenog srpstva. To su najbolji poslednji primeri
koje smo mi imali. Pomenuti Danko Popović. A Zoran Đinđić, u kom kontekstu možemo njega da posmatramo? Neki govore da je on postao nacionalista i nacionalno osvešćen tek pri kraju i onda oni koji su nacionalisti, a koji ga cene, se hvataju za to, a oni koji su u toj nekoj kao umerenoj građanskoj opciji kritikuju taj njegov period, a hvale ono što je bilo pre toga njegova politika. Ja sam o Zoranu pisao još neposredno posle njegove pogibije, jedan dosta dugačak psihološko i istorijski portret zajedno sa portretima Vuka Draškovića, Koštunice i Miloševića. I tu sam napisao još, mislim, 2005. godine, četvrte ili pete, kad sam to pisao, napisao sam, to je filozof koji je i sebe istisnuo sve filozofsko. Zoran je bio ekstremni pragmatik u politici. Čovek brzih i prečih rešenja. Nije bio čovek vizije. Ali je bio izvanredan, kako da vam kažem, kao šahista koji dobro igra brzopotezno. Ali kad treba da igra partiju na 2,5 sata, nije ni izbliza ono što je u brzom potezu. Njegov doživljaj srpstva, ako je to tema, jer široka je tema Zoran Đinđić ukupno, ali odnos njegov prema srpstvu je isto tako bio vrlo pragmatičan. On se nije opterećivao ni srpskom prošlošću, ni srpskom kulturom. Njega to nije primarno interesovalo. On je bio više, kako da kažem, internacionalista nego što sam, recimo, ja i neki drugi među nama. A kad je došao na vlast, bio je sklon tim pragmatičnim rešenjima. Taj njegov zaokret na kraju, mislim da je bio iznuđen. I da je on tu slao poruku određenim krugovima koji su i dalje držali vlasti senke u ovoj zemlji, da je on prihvatljiv i da je on pod navodnicima nacoš. I da nije samo Koštunica, nego je i on. Shvatajući da stvari mu izmiču kontroli. A nije bio spreman da digne ruke i povuče se. Ali u odnosu na srpstvo, on nije podlegao ni jednom od kako bih vam rekao, od ni jednoj od predrasuda. Ni ovoj titoističkoj, sigurno ne, ali ni ovoj Ćosićevskoj, aj tako da kažem. On je bio u specifičnim odnosima s Dobricom Ćosićem, jedno vreme na početku mu je bio miljenik i čak ga je Ćosić predložio za glavnog urednika lista Javnost koji je hteo da pokrene i u onom odboru za odbranu, kako beše, slobode misli, je Zoran bio jedan od najmlađih, ali i najaktivnijih, ali kasnije se on razišao sa Dobricom Ćosićem. I nije imao mnogo afiniteta za svu tu našu nacionalnu romantiku. Ali je sigurno želeo dobro i ovoj zemlji i ovome narodu na svoj pragmatičan način. Ne zaboravite da je on nemački đak i da taj nemački pragmatizam, ta jednostavnost u razmišljanju je kod njega odnela prevagu. On nije bio ni anglosaksonski, ni francuski vaspitanik, nego nemački, ovo drugo je mnogo slabije poznavao i teže se snalazio i otuda dolazi, ja bih rekao, taj njegov pragmatizam. I znao je, on je bar mislio da bi bio uspešan u politici, on mora da prestane da bude filozof. Meni se čini da je time sam sebi uskratio najveću prednost koju ima. I da bi sasvim drugačiji bio da je ostao filozof u politici. Možda ne bi bio toliko brz, možda ne bi bio toliko eksplozivan, energičan, ali bi možda bio staloženiji nego što je bio.
Isto onako kao što je i Koštuničino srpstvo klimavo. I u osnovi Ćosićevsko. A to je ono što ja zovem novokomponovanim. Jer to Ćosićevo srpstvo, koje se najbolje vidi u njegovim romanima, to u stvari ne postoji. To je on izmislio. Takva porodica kakvu on opisuje kroz čitav niz svojih romana i koja kreće od srpskog seljaka pa preko radikala, demokrate, socijaliste, stiže do komunizma, takve porodice nema kod nas. Ne postoji. To je on izmislio. Da bi povezao srpstvo u tom svom uprošćenom doživljaju sveta, jer nije bio dovoljno obrazovan, nego je nešto napabirčio naknadno i to je bilo nesistematično i prilično površno, sa njegovim identitetom komuniste, koga nije mogao da se odrekne celoga svog života, ali je to postao sa, ne znam koliko, 14-15 godina. I onda je čitav niz njegovih sledbenika, u koje računam i Koštunicu, išao tim istim putem. To Srbina okup. To nije bitno ko je šta ideološki, bitno je da smo mi Srbi. Zaboravljajući, brišući da je taj komunizam srpstvo sekao u korenu i da su to nepomirljive kategorije. I da je ili će da bude žrtvovan komunizam, ili će da bude žrtvovano srpstvo, ili će srpstvo da bude stavljeno u službu komunizma, komunizam je nemoguće staviti u službu srpstva. Ali je Ćosić to pokušao i kroz svoje knjige to na jedan, ajde da kažemo, poetičan način prikazao, pošto naš svet, pa i školovan svet, mnogo o tome nije znao. On je to prigrlio zato što je izgledalo prijemčivo. Još Mihizova redaktura svih njegovih knjiga je doprinela tome da to bude veoma čitljivo i veoma ubedljivo i sugestivno. I tu je uloga Mihizova ogromna, jer ništa Ćosić nije objavljivo, a da to ne doteruje Mihiz. I to je kod mnogih ljudi stvorilo jednu naopaku sliku o nama kao narodu i o Prvom svetskom ratu i o potonjim događajima u ovoj trilogiji, kako beše, ono, vernik, grešnik, otpadnik. To nije to. Prvi svetski rat nije naš trijumf nacionalni. Prvi svetski rat, da je sreće da ga nije bilo. I sav taj romantizam koji je on tu ubacio, taj njegov Pašić, to nije Pašić. Njegov Vojvoda Mišić nije Vojvoda Mišić. Kad smo već kod toga, i njegova je žena Nemica. Pa hoćemo li onda i njega da osporimo zato što mu je žena Nemica? Ili da ga osporimo zbog toga što je srpsku vojsku napustio 1915. zbog sukoba sa kraljem Aleksandrom. Govorimo o Vojvodi. I otišao u Francusku navodno da se leči. I nije bio tu uopšte. I vratio se tek na Solunski front, kad je došlo do užasnog sukoba između Bojovića i francuskog generala Saraja, jer je Bojović bio u tom trenutku načelnik vrhovne komande, i onda su se dogovorili Srbi i Francuzi, Clemenceau i kralj Aleksandar, tada regent Aleksandar, da Francuzi smene Saraja, a Srbi da smene Bojovića. Bojović je preuzeo prvu armiju, a Mišića su vratili, molili da se vrati i da preuzme vrhovnu komandu. I onda je on tražio i rekao, hoću da se vratim, ali da mi se briše ono što nisam bio tu. I da se vodi kao da sam sve vreme bio tu. Pa zbog toga treba da osporavamo njegov značaj u našoj istoriji i njegovu ulogu u samom ratu. Pa i posle rata. Potpuna glupost. Cinici mogu i to da kažu, i zlonamernici. Žena mu bila Nemica. Brišemo i to da je njegov sin poginuo tako što je se predstavio da je Draža Mihajlović. U njegovoj kući u Struganiku, 42. godine. To je bila srpska klanica. I da je sreće bilo da tog rata uopšte nije bilo.
mnogo bismo bolje kao narod prošli. To je bila Pirova pobeda, ali Pirova pobeda. I to je Mišiću bilo jasno, za razliku od drugih. On nije taj koji je vitlao sabljom u znak pobede. Kao što to nije ni jedan vojvoda. Svaki od vojvoda je izašao iz rata zabrinut, ako ne i razočaran. Neki razočar. Jedan je umro, je li tako, 15. putnik, prvi naš vojvoda. Ova trojica što su pretekla posle rata, sva trojica su bili veoma zabrinuti. Ajde, opet kao jedna mala anegdota, možda će da zanima gledaoce. Mišić i Bojović se nisu marili nikako. Da ne kažem da se nisu trpeli. Toliko da nisu mogli zajedno da sede u vrhovnoj komandi. Nego ako je jedan u vrhovnoj komandi, drugi vodi prvu armiju. I tu se oni tokom rata smenjuju. Na početku rata Mišić vodi prvu armiju, to je Kolubarska bitka, je li tako? Najveća bitka, verovatno naša u istoriji, najveća pobeda. Uz njegovu genijalnost i neverovatnu žilavost srpskog seljaka. A Bojović je bio zamenik načelnika vrhovne komande, na čijem čelu je bio još živi putnik. A posle se oni smenjuju. Rekoh, Mišić dolazi na čelo vrhovne komande, a Bojović preuzima prvu armiju, probija Solunski front i izbija 100 km ispred svih ostalih i ulazi u Beograd. Lepo smo mu se posle zahvalili. Za one koji ne znaju, njegovu, on je već imao skoro 90 godina, njegovu kuću su upeli Skojevci, njegova kuća je bila tu na Vračaru, jedna skromna kuća, ušli u njegovu kuću, prebili ga, urinirali po njemu, pokidali mu ordenje i šinjel, oskrnavili i on je posle dva dana presviso od muke i sahranjen je na Volujskim kolima u sred zime 47. u januaru, tako što nikakvih vojnih počasti nije bilo, nigde nije se videlo da je to vojvoda srpske vojske i bilo je zabranjeno da iko dođe na njegovo sahranje. Tako smo mu se lepo odužili i do danas se nismo izvinili. Ni do danas niko nije rekao toliko smo se ogrešili o velikog vojvodu. Toliko o našem srpstvu. Sličnu sudbinu je doživeo i major Gavrilović, onaj odbrana Beograda 15. godine, koji je stigao do čina pukovnika i 20. oktobra izašao da pozdravi oslobodioce Beograda, jer on je nekada branio Beograd, onda su i njega i obuku svečanu uniformu i stavio svoje ratne odlikovanje i njega su Skojevci negde sačekali, mislim, kod železničke stanice i isprebijali i se jedva vratio kući i umro. To je istina. Naša. Koja, Bože moj, i ovih 15 godina Pekićevih, Bože moj, piše negde u biografiji jedna polurečenica. Dok se sa tim stvarima ne suočimo i ne priznamo i posle smo jedva Bojoviću digli jedan mali spomenik tamo u parku kod Kalenićeve pijace kad je DSS uzeo opštinu Vračar 92. godine, jedva. Posle smo mu dali bulevar. Ali nikad mu se nismo izvinili, nikad nismo otišli na njegov grob i rekli neku reč. Ne. To je normalno. Zato što potomci tih koji su, da prostite, pišali po Bojoviću i danas u ovoj zemlji zauzimaju važno mesto. E, vidite, ja preko takvih stvari ne mogu da pređem i koristim svaku priliku, pa i ovu kod vas, da takve stvari kažem, jer niko drugi to neće reći, čak i oni koji znaju, a sve je manje oni koji znaju. Mnogo je takvih slučajeva bilo, naših veličina. A zašto kralj Aleksandar Karađorđević, koga eto, nazivaju regentom, neki nikad krunisanim kraljem, spore mu i tu titulu, ne zna se kad je on postao kralj, koje godine, da li kad je Petar umro, da li nakon rata, zašto nije krunisan, nema spomenika njemu,
o čemu se radi? Dakle, da li to ta jugoslovenska priča? Jedna je stvar politika Aleksandrova, druga su istorijski činjeni. Dakle, jasno je, on je postao regent u momentu kad je njegov otac abdicirao i preneo mu vlast. To je bilo negde sredinom juna 14. godine, neposredno pred Sarajevski atentat. Kralj je postao u trenutku smrti njegovog oca 21. godine. Nije neophodno da neko bude krunisan da bi bio kralj. On nije krunisan zato što nije hteo da se kruniš. Jer takav kakav je bio, veoma pretenciozan, bolesno ambiciozan u pogledu politike koju je vodio, moći lične kojom je raspolagao. On je lično bio veoma skroman čovjek. Veoma skroman čovjek. Tako da on mnogo te pompe nije voleo. Tek kasnije, 30. godina, kad je već preuzeo celu vlast i zaveo svoj lični režim, počeo je i on malo da pokazuje te sklonosti ka paradi. Ali u ono rano vreme, odmah posle smrti njegovog oca, prvo to nije hteo zato što je bio u žalosti i smatrao da to nema smisla, da sad on pravi krunisanje, a tek mu otac umro. A vi znate da se u to doba žalost poštovala do 3 godine. To znači da već bismo stigli do 24. godine, onda su problemi u zemlji bili takvi da kako krunisanje nije dolazilo u obzir uopšte, realno da se obavi. Druga je stvar kako je njegov otac napravio krunisanje 904. godine posle promene dinastija. Otac mu je odavno bio umro, on je već bio čovek u 59. godini. Sasvim jedna druga priča, Aleksandar je mlad. I u toj svojoj mladosti preterano megaloman. I ima, ja znam za jednu scenu, slagaću vas koje to godine bilo, pričao mi je moj otac koji je prisustvovao tome, bila je revue de troupes, kako se onda govorilo francuski, dakle vojna parada na današnjem stadionu Rada, koji je tad bio vojni, sa iskupljenim narodom i sa defileom. Na čelu je išao Aleksandar u svečanoj uniformi, iskićeni na belom konju. I očekivalo se i svi prisutni su padali ničice, kako se on pojavio. Moj otac je bio sa svojim dedom po majici, koji je bio stari sudija i demokrata i jedan čovek onako prilično trezven, inače požarevljanim rodom. I on mu je rekao, nemoj sinko, samo malo sagni glavu. I ovaj, kaže, meni je otac pričao, moj otac je tad imao 10 godina. Kaže, meni bilo neprijatno, svi padaju ničice, a deda ja jedini stojimo. Tako da je i Aleksandar tu pred kraj počeo da pokazuje takve sklonosti, ali ranije on takav nije bio. Teško ćete naći njegovu sliku u paradnoj uniformi sa ordenjem. On je uvek u pukovničkoj uniformi bez ičega. Mnogo je više Petar voleo da se kiti i njegove su slike prelepe sa onim brcima i onoj crvenoj dolami. On je stvarno rođen za ovaj monarha. Aleksandar je po mentalitetu bio autokrata, da se ne lažem. Ali u ličnom ponašanju bi je vrlo skroman i jednostavan čovjek. Zato nije bilo krunisan. Ali to da je neko kralj ne mora da se kruniše, nije obavezno da se kruniše. Krunisanje to je jedan formalni čin, jedna simbolika. Tako da to mogu da govore samo oni koji ništa ne znaju, ne o našoj istoriji, nego uopšte o tome kako se postaje kralj. Da nije neophodno krunisan. Eto, to je otprilike odgovor na vaše pitanje. A kada govorimo o današnjoj situaciji, odnosu Srba i Hrvata, ne možemo da se ne vratimo u prošlost, ne, nažalost, samo ovu blisku, nego i onu malo dalju. Kada je to počelo, gospodine Protiću, jer svi misle da je ta netrpeljivost počela
u Drugom svetskom ratu između Srba i Hrvata, a to je počelo dosta ranije. Kada je počelo to, zbog čega i ko je bio nosilac te ideje? Već imate kod Starčevića i pogotovo kod Franka imate, to su ideolozi hrvatski iz druge polovine 19. veka, iako pomenuti Starčević pisao ćirilicom, ali njegovo je antisrpstvo nedvosmisleno. I kad se čitaju njegovi članci iz onoga vremena, tu ima nekih izraza užasnih, srpski nakot, recimo. I da ne nabrajam, drugi jel su odvratni. Upravo zbog toga što s jedne strane ljubomora prema Srbima i zbog onog jezika koji smo pominjali i recimo činjenice da je Jugoslovensku akademiju znanosti i umjetnosti napravio jedan Srbin, tako Đura Daničić, učenik Vukov i bio prvi generalni sekretar, što su mnogi Hrvati iz tog vremena od značaja dolazili u Beograd i tu pravili svoje karijere od Matije Bana, Matoša, Svedotina, Ujevića i mnogih drugih. Prva, možda ljudi ne znaju, prva dva naša generala su bili Hrvati, srpska generala su bili Hrvati. Franjo Horvatović i Dragutin Franasović. Došli iz Hrvatske. Posrbljeni Hrvat je Josip Pančić, prvi predsednik akademije i naš veliki biolog, koji je rođen na Rijeci kao Josip Pančić, ali on se posrbio. I neki drugi su se posrbili, dolazeći u Beograd zato što je Srbija nudila mogućnost za kulturni, intelektualni, ekonomski i svaki drugi napredak koji nije mogao da se ostvari tamo. Tako da je to jedan deo te netrpeljivosti koji se kasnije razvijao, ima toga i kod Radića, koji 14. godine drži govore u korist Austrija protiv Srbije. U Dalmaciji je bilo nešto drugčije zbog pretnje Italijana. Da za gledalce razjasnimo, sve do 18. godine pa i kasnije, možda čak mogli bismo da kažemo i do stvaranja Banovine Hrvatske, Hrvatska nije ujedinjena, ona je podeljena na Slavoniju i na Dalmaciju i između te dve celine su se uvukli Srbi, koji razdvajaju te dve celine i ne dozvoljavaju da se one ujedine, ne dozvoljavaju ni austrijske vlasti, to jest mađarske vlasti, ali ne dozvoljavaju ni Srbi koji su se tu doselili kao vojnici koji treba da brane vojnu krajinu, dakle granicu ka Austrije, ka Turskoj, Osmanskom carstvu, kao slobodni građani, zbog čega su opet Hrvati kao kmetovi, ono Matija Gubec i sve to, veoma ljubomorni, jer su Srbi privilegovano stanovništvo i uživaju takozvane privilegije u Austriji za razliku od Hrvata. To je jedan razlog. I drugi razlog, ovaj emancipacion. Srbija je u to doba svetionik Evrope, koja je na tom putu daleko otišla u svakom pogledu. I onda svako ko je hteo da razvija neku hrvatsku ideju morao je u srpstvu da vidi prepreku, inače će se oni pretopiti u nas. I da nije bilo te verske razlike, ima čak jedna rasprava moga pradeda iz 1882. Stojana Protića pod naslovom Srbi i Hrvati, gde on to kaže. Mi imamo dva puta pred sobom. Jedan je put da razvijamo međusobne odnose i da se pretopimo u jednu celinu, gde će da ostane samo ta vera koja će da nas razlikuje. Ili imamo izbor da krenemo divergentnim putevima jedni protiv drugih. 882. Kasnije imate jednu izvanrednu raspravu na istu temu Milovanovića iz 1894. Ali kod njih ta netrpeljivost raste. Ne samo što se Radić tako ponaša 14. i 15. godine, nego i pitanje ujedinjenja, kao što znamo, je bilo vrlo nategnuto.
I to nije došlo kao jedinstvena volja, želja, zajednička, da se sad uvatimo u kolo i da gradimo zajedničku državu, nego je to bilo povuci, potegni, veoma nepoverenja s jedne i s druge strane, natezanja. I tokom Krfske konferencije jedva se do te deklaracije došlo i kasnije sa onom Ženevskom deklaracijom iz novembra 18. godine i ujedinjenje je izvršeno gotovo iznuđeno, jer Hrvati drugog izbora nisu imali, da im je tad neko ponudio državu svoju. Znate kako bi im stalo do zajedničke države sa Srbima? Između dva rata ta se međusobna netrpeljivost, naša prvo njihova prema nama, a onda kao reakcija i naša prema njima, samo eskalirala do tog nerazumnog pucanja u parlamentu 28. godine i ubistva, to je stranjavanja smrtnog Radića, ali ubistva njegovog rođenog brata i Basarečeka, to su bili vodeći, mislim i treći Pernat, mislim da i on poginuo. To su bili ključni hrvatski ljudi. Radić je umro nekoliko meseci kasnije od posledica tog atentata. Sama činjenica da neko unosi oružje u parlament u 20. veku već je dovoljno šokantna. To smo imali i krajem 20. veka. Nažalost, to znači da nismo daleko odmakli. Onda oni nama, i to je početak kraja, onda oni nama ubiju kralja i oni vide samo da smo mi njima ubili Radića, mi vidimo da su oni nama ubili kralja i od tada stvari idu u pravcu koji je morao da dovede do te strahote u Drugom svetskom ratu, a ni time se ništa nije rešilo. Onda je došao komunizam s bratstvom i jedinstvom, guranje sve to po tepih. Jeste se pominjao Jasenovac vrlo stidljivo i pogotovo Srbi u Jasenovcu, svi su drugi bili važniji u pogledu žrtava, a Srbi su bili na kraju jedva u pola glasa se pominjalo da je bio i neki Srbin, ali antifašista, naravno. Šta da vam kažem, Hrvati su u 20. veku išli samo napred. Samo napred. Od onoga što su bili početkom veka do stvaranja sopstvene države. To je... Izvinite, a su oni plakali kad je ubijen kralj Aleksandar, kao što se govori? Ma ko je što? Pa bacali, ili ima ovaj, Duško Kovačević stavio to u ovaj, kako se zove, underground. Ili ima dokumentarni film kako bacaju cveće na nemačke tenkove kad dolaze u Zagreb. O čemu priča oni? Kak' je oni plakali za Aleksandru? Kaže, mahao, kad je prolazio tamo kraj Splita, da su mahali... Pa neki, Srbi, nešto, ima uvek toga, vi ćete to da nađete, ali... I nije ni prirodno da oni prihvate Aleksandru. Nije to normalno. Ne bismo mi prihvatili Hrvata. Se ne laže. To što je Aleksandar zamislio da će stvoriti novu naciju i novu državu i novi identitet, to je pokazalo se koliko to ne može. I sve proglašavao, i ukido sve srpsko i proglašavao sve Jugoslovenije. Ništa smelo se zove više srpsko, što se 100 godina pre toga zvalo srpsko. Ali to ne ide. To što je on menjao barijak srpski za jugoslovenski, to je on mislio da će time nešto da postigne. Hrvati hoće svoju državu kao što hoće svaki evropski narod. I teže da to ostvare na koji god način postoji. Ako je to pod Hitlerom, pod Hitlerom. Ako je to pod Titom, pod Titom. Ako je to pod NATO-om, pod NATO-om. Svejedno koji. Oni teže onome čemu teži svaki evropski narod. U tom svom maršu ka sopstvenoj državnosti prilično su se ogrešili, najviše ona Srbe, jer smo, rekoh, bili prepreka ostvarenju toga cilja. Na kraju su oni taj cilj ostvarili i mi s tim moramo da se pomirimo. To je takođe jedna nepromenljiva činjenica. A ko je nas predstavljao u Hrvatskoj kada se pravila Hrvatska država sada? Da li su ti ljudi bili dostojni? Znamo da je prvo bio Jovan Rašković, koji je
Pa, evo, ja ću da kažem, nek mi ide na dušu, misteriozno preminuo dosta brzo, a posle toga imamo Martića, Babića. Pa jeste, ali mi ni ranije nismo i u to komunističko vreme ti Srbi koji su se pojavljivali u komunističkoj partiji Hrvatske, to su bili ljudi najmanje Srbi, oni su bili Srbi po poreklu, ali ni po čemu drugome, nego su bili saradnici u svemu tome, kao i Srbi na Kosovu. To nije izraz srpstva. I oni Srbi koji su predstavljali srpstvo u Hrvatskoj između dva rata su bili na početku prilično ekstremni, a posle veoma pogodbeni. I udruživali se sa Hrvatima protiv Beograda. Na prvom mestu Pribičević, koji je u to doba bio predvodnik Srba i pre toga, dakle od početka veka, 20. veka, i bio u prvim godinama isukani mač Aleksandrov, ministar unutrašnjih dela, a onda je okrenuo ćurak, prešao na drugu stranu i s Radićem pravio takozvani prečanski front i najgore govorio o Beogradu i o srpstvu. I na kraju završio tamo u Pragu i napisao tu knjigu po kojoj mi danas lični režim kralja Aleksandra pogrešno zovemo diktatura. To je knjiga koju je objavio Svetozar Pribičević da se osveti Aleksandru, a koja je možda književno dobra figura, ali ne odgovara političkoj teoriji. Kralj ne može da bude diktator, jer su to pojmovi koji se isključuju. Monarhija, kao što znamo, nastala kao apsolutna vlast. Prema tome, reći diktatura, to je nepotrebno. Kaže se lični režim. Kad preuzima svu vlast monarh u modernu dobu. Tako da i Pribičević i njegovi kasniji naslednici, Srđan Bogosavljević, Savica Kosanović, su odmah prišli Titu, iako su bili predratni političari i ministri, pa su Srđana Bogosavljevića, da izvinite, posprdno u Beogradu zvali Smrđan Prdisavljević. Savica Kosanović je sestrić Nikole Tesle i prvi ambasador u Americi Titov. Dakle, nisu se baš ni ti Srbi iz Hrvatske u ono doba, političari govorim, političari, nisu se proslavili. Druga priča o Milankoviću, koji je isto tako rođen u Hrvatskoj, u Dalju, ali celu karijeru napravio u Beogradu, školovan u Austriji, profesor Beogradskog univerziteta, to je druga priča, govorim samo o političarima. Ključnim političima. A onda kad je ovo Milošević krenuo da vodi srpstvo tamo, ništa dobro nije ni moglo da se očekuje. I od toga što su tamo išli naroda podbunjuju Titovi generali, Simo Dubajić i onaj Đoko Jovanić i neko je sve tamo još išao, onaj Jakšić. Sve Titovi generali i sve pod petokrakom. I onda se srpstvo tamo posle Raškovića pretvorilo u borbu za odbranu petokrake, a ne za odbranu srpskog identiteta. I sve je stavljeno u tu službu i onda se stekao pogrešan utisak da su Srbi za komunizam, a Hrvati protiv. I naravno da su onda oni dobili svu podršku sveta. Pa sasvim logično. U vreme kada pada Berlinski zid, i kad je Zapad na vrhuncu svoje pobede nad Sovjetskim savezom bez ispaljenog metka, i kad padaju režimi u istočnoj Evropi kao zrele kruške, bez ispaljenog metka, vi ste našli da branite srpstvo pod petokrakom. I čudite se što ste izgubili. Pa naravno da ste. I čudite se što se svet okrenuo protiv vas. Milošević daje intervju na CNN-u Larry Kingu i na pitanje Kingovo kako on sebe definiše ideološki, on kaže: ja sam postao komunista sa 17 godina i do danas ta svoje uverenja nisam promenio, a vi na zapadu imate potpuno pogrešan stav o komunizmu. I sad vi očekujete da neko vas razume i vaše argumente.
i vašu politiku. A sa druge strane, govorili smo o tome, Aleksandre, ja mislim, bar dva put kod vas i ne znam koliko puta na drugim mestima, ideja velike države na Balkanu koju su Srbi sebi stavili u zadatak je apsolutno neprihvatljiva sa stanovišta velikih sila. To je opet jedna činjenica koju mi... Da li je to pravedno, nije pravedno, da li mi to možemo, ne možemo, kako možemo, ali je tako. I o tu politiku se mi obijamo i gubimo narod, gubimo teritorije, gubimo autoritet, gubimo dostojanstvo, a ništa ne postižemo. Samo tonemo. I kukamo. I ceo svet nam je kriv. Zato što nećemo da prihvatimo realnosti sveta u kome živimo i da svoje nacionalne ciljeve ostvarujemo malo promišljenije, malo staloženije, malo iskrenije. Onaj ko je istinski iskren interesima svoga naroda drugačije politiku vodi. Od svih ovih, uključujući tu i dosovce, dobro, ništa ja njih ne brani. Dobro, ali samo ovo da vas pitam, dakle, ako je to tako, ako smo mi u takvoj situaciji bili, eto, kada pominjete Hrvatsku, koja je dobila nezavisnost, dakle, mi smo, kao što kažete, petokrakom branili naše pozicije i hteli, i dan danas se pitaju ljudi šta je bio ratni cilj uopšte, Srba uopšte preko Drine, dakle, da li su to bile nezavisne države, da li to bila Jugoslavija, da li su to bile teritorije koje bi kasnije se stapale sa Srbijom ili šta već. Mi nismo, čini mi se, imali ratni cilj na početku 90-ih, kada je već došlo do toga da se ratuje. Ja mislim da su tada ključni ljudi u vojsci i ovi Milošević i oni oko njega, to čak Bora Jović i priznao, koji je meni u zagradi najinteresantniji od svih njih. I najpromoćurni. Sad je već mnogo star, ali jako... Preminuo je. Je li umro? Jeste. Jeste, preminuo je pre nekoliko dana. Da li je moguće? Ali, kako da vam kažem, od svih njih, od njega sam najviše saznao. Nikad ga nisam upoznao, nikad nisam razgovarao s njim, žao mi je, nije bilo prilike. Ali ako smo nešto mogli da razumemo o stanju duhova i razmišljanjima njihovim unutrašnjim u tom početku pre nego što je on iz toga izašao, onda je to od njega. I u vojsci i u političkim krugovima. Na osnovu toga, jer nemamo drugih izvora, ja bih rekao da su oni hteli da brane Titovu Jugoslaviju i da apsolutno nisu mogli da shvate, da prihvate da neko drugo rešenje može da postoji. Pa što su dali Sloveniji onda da se... Kad su videli, vidite šta je. Ako je cilj nacionalno ujedinjenje, onda vi idete od onoga što imate, pa sad koliko zavatite. Dakle, onda bi pravac morao da bude od istoka ka zapadu. A politika koju su oni vodili i ratove koje su vodili, išli su obratno, sa zapada ka istoku. Slovenija pa Hrvatska pa Bosna. Nije išlo Bosna pa Hrvatska pa Slovenija. Da li bi se dotakli, ali govorimo pravcu. To meni govori o tome da su oni hteli da brane Jugoslaviju i kad su videli, to ideja Dobrice Ćosića, ja to znam, to je bilo i ranije, ta glupa ideja da treba Sloveniju pustiti, jer onda će lakše biti sa Hrvatima. Ne shvatajući da je u stvari, ako već hoće da brane Jugoslaviju, što ja mislim da je bilo u osnovi pogrešno, ali ako su već to hteli, onda je Slovenija tampon. Onda vi Slovenijom držite Hrvatsku da ne može Hrvatska da izađe, a Slovenija da ne izađe. Ne može fizički. Time što puštate Sloveniju, vi ste Hrvatima otvorili vrata. Koliko je to glupo. Koliko je to nepromišljeno. Tako da, od početka do kraja je to postavljeno na loše temelje, to jest neiskrene temelje.
s jedne strane branimo Titovu Jugoslaviju, ali ako to kažemo Srbima, Srbi to neće da prihvate. Moramo to da upakujemo i da Srbima ponudimo jednu otrovnu šećerlemu srpskog nacionalizma sa sve ovom ikonografijom četničkom i već kakvom sve, a mi ćemo da ostvarujemo svoj cilj odbrane Titove Jugoslavije, što, do čega je nama stalo. To vam je memorandum, eno, pročitajte memorandum, pa ćete da vidite šta to piše. To niko ne osporava Jugoslaviju. Osporava se samo nadležnosti koje ima Beograd i to komunistička vlast u Beogradu u odnosu na Vojvodinu i na Kosovo. Eto to. Nikak je to ideja o demokratiji, ne. Nikakve ideje o odbrani srpstva, ne. To ima zastupanje, jer, Bože moj, rukovodstva, tako oni kažu, citiram, komunistička u Zagrebu, Ljubljani, Sarajevu, Podgorici i Skoplju imaju veću vlast nego što ima rukovodstvo u Beogradu. Tu od nas nema ništa. Od srpstva nema ništa. To je sve retorika komunistička. Memorandum, jasno vam je ko je pisao. I šta, kakav sistem vrednosti taj ima. Pa ako je to temelj za ostvarenje srpskih nacionalnih interesa, nije ni čudo da smo sve pogubili. I ne samo što smo sve pogubili, nego smo se još i obrukali. Ali u redu, nije kraj sveta. Podvuci crtu. Mi smo morali posle 5. oktobra da podvučemo crtu i da kažemo iskreno i sebi, i narodu, i svetu kako stvari zaista stoje. I da se ne odričemo svoga srpstva, ali pravog srpstva. Prstom uperim u krivce. Ali da se ne odričemo. Šta mi ima kome da se izvinjavamo kad smo bili protivnici toga? Kako ja da se izvinjavam za ono što je počinio onaj koji je bio moj protivnik, moj neprijatelj, koji me gonio gde god je stigao, koji je ubijao neke od nas? Zašto ja preuzimam na svoje leđe ono što je on radio i na leđe naroda? Da smo mi posle 5. oktobra rekli sve ste u pravu. Sve ste u pravu. A za to je kriv Miloševićev režim. Mi nismo imali pojma o tom. Pa ko je od nas znao šta se događalo u Srebrenici? Niko nima pojma. Pa kako smo mi sad krivi za to? Kako sam ja ili vi ili bilo ko od nas za to kriv? Taj koji je kriv, taj ima ime i prezime. I deo je bio jednog poretka, jednog režima, jedne politike protiv koje smo mi bili. Pa smo protiv te politike bili i onda kad je Zapad sa tim režimom šurao i s njima pregovarao i s njima potpisivao sporazum. Pa što ga onda nisu hapsili? Pa što ga nisu hapsili u Daytonu? Nego su ga dočekali pa, napisom na aerodromu. Jel Dayton Welcome President Milošević. Pa čekajte, jel Dayton posle Srebrenice? Ali nije da to ja kažem ovde kod vas. Ja sam to rekao u lice prvom tužiocu Haškog tribunala Richardu Goldstonu u sred Vašingtonu. Kao ambasador. U lice. I šta kaže on? On je toliko na mene pobesneo da je, kad se završio taj dijalog naš, ta rasprava naša koja je održana u Holokaust muzeju u Vašingtonu pred 1000 ljudi, ima snimak na YouTube-u, mislim, i dan danas toga. Toliko je bio besan, prvo on to od mene nije očekivao, verovatno me i pocenio. Zelen je bio u licu, istrčao je napolje i ja sam potrčao za njim da mu kažem neku reč pomirljivu, jer vidim koliko je pobeo, on je mnogo stariji čovek od mene, on je legenda borbe protiv apartheida u Južnoj Africi i sve to, ali... Sad šta, ja sam očekivao da će to biti dijalog sasvim drugačiji. On je bio taj koji je započeo kavgu, ja sam na to odgovorio, pobenavio i odbesao. A posle su mi to u Beogradu zamerili. I onda su oni dobri nacionalisti, ali kad vide strance, nema ih nigde. Kad odu u Belu kuću, oni se doprostite u piški u gaći. I potpisuju sve što im se ponudi i sede na hoklici. Dobro, a vas su optuživali iz režima Koštuničinog da ste se vi otrgli od države i da ste rekli ovde ja sprovodim moju politiku.
kad ste bili ambasador. Ali ja sam to rekao Koštunici pre nego što sam otišao tamo. Ja sam pod tim uslovom otišao. Ja sam otišao kod njega, mi smo se znali dugo i dobro i bio sam osnivač njegove stranke i bili smo u dobrim odnosima, prijateljskim, bez obzira što nismo svemu jednako mislili. Prvo, ta ideja da odem u Vašington nije bila moja, nego je bila njegova. I on je to meni ponudio. U Hilandaru. Kad smo zajedno bili. Na slavi Hilandarskoj. I kad smo se vratili u Beograd, ja sam mu rekao moram malo da razmislim, kad smo se vratili u Beograd, ja sam tražio sastanak, otišao kod njega i rekao, slušaj, meni se ne ide, ja da sam teo da živim u Americi, ja bi ostao kad sam mogao da ostane. Ako ću da idem, hoću da idem i da imam odrešene ruke. Ako nemam odrešene ruke, onda možda ide bilo ko drugi. Ja vredim onoliko koliko vrede moje odrešene ruke. Inače, ako ćeš poslušnika i sprovoditelja, ne znam, tvoje politike, možda biraš bilo koga drugog. Ali ja, ako idem, ja tražim od tebe reč da imam odrešene ruke. Računajući da se poverenje podrazume. Kako će Milan Stojprotić nešto radi protiv interesa srpskog naroda? Pa čekajte. Pa kome to možda padne na pamet? I on se... I tri put sam ga pitao, i tri put... mi je to obećao. I rastali smo se kao najbolji prijatelj. Moja žena mi se i danas ismeva. I ja sam po tim uslovima otišao. I radio tamo onako kako sam mislio da je najbolje. I sad mislim da to što sam radio je bilo dobro za ovu zemlju. I da je sreće da je nešto bilo od toga što sam ja tamo radio. I situacija bi naša na Kosovu bila drugčija, bez obzira što ja mislim da je to izgubljeno. Pa šta su vam govorili tamo? To vam je primer. Jeste mogli tamo nešto da uradite, da se spasi Kosovo? Ja sam pokušao. I donekle stigao. Šta bi na kraju od toga bilo, to sad ne mogu da vam kažem, jer je to propalo. Ali ja sam jedan preliminaran sporazum o Kosovu postigao, koji je podrazumevao i našu saradnju s Hagom, oni su tad tražili samo 12. Mi smo mogli da završimo priču sa 12 ljudi i samo sa jednim jedinim generalom, Ratko Mladić. Samo sa jednim. A šta su nudili za Kosovo? Ja sam nudio. Ja sam smislio jedan plan koji je podrazumevao po tadašnjem takozvanom privremenom ustavnom okviru za Kosovo, koje su zapadnjaci doneli, i koji je podrazumevao da Srbi imaju 20 garantovanih poslanika, od 120, a da bilo koja odluka o statusu Kosova mora da bude doneta dvotrećinskom većinom. Ja sam onda vrlo jednostavno tražio od Amerikanaca da svi Srbi koji su rođeni na Kosovu i čije se krštenice vode na opštine kosovske imaju pravo glasa. Pa ste još nikad nisu održani izbori na Kosovu. Oni se pripremaju za juni mesec 2001. I moja je ideja bila da mi te sve ljude popišemo. I da se svi oni prijave. Takvih ljudi ima otprilike 600.000, ja sam računao. Ako 400.000 izađe na te izbore, Srbi će da imaju dovoljno glasova da mogu da spreče bilo kakvo proglašenje nezavisnosti Kosova. I da je najpoštenije da Srbi sa Kosova o tome odluče. Da li će neko da proda, neće da proda, da li će da pređe na albansku stranu, ja na to ne mogu da utičem. I mislim da mi nemamo ni prava na to da utičem. Ja sam smatrao da mi dovoljno ćemo da uradimo ako Srbima sa Kosova damo u ruke mogućnost da odluče o sudbini svoga zavičaja, svoje postojbine. I u tome sam uspeo. I mi smo to dobili. Oni su prihvatili to. Da, i OEBS je organizovao popis glasača u Srbiji. Jer sam ja od njih tražio neku garanciju. Šta ja dobijem? Kako ja da znam da će oni da ispune svoj deo dogovora?
I oni su rekli šta vi tražite, to na dosta visokom nivou dogovarano. Ja sam rekao, tražim to. I onda Koštunica pozove ljude da se ne registruju. Jer to je, ne znam, priznanje Kosova, budalaština potpuno. Još mu ja kažem, pa čekaj, pusti, vidjet ćemo da li će oni uopšte da glase ili ne. Ovo je pitanje registracije. Međutim, ne, to propadne i evo do čega smo doveli. I on ja ipak kažem kraju da bi... prelomio i pozvao Srbe da izađu na te. Ali ne na te. Da. Kad već Srbi nisu registrovani, gotovo. Pa propala stvar. Nikad više niko to nije. Jer ja sam krenuo od pretpostavke ove. Zašto Albanci nisu raspisali referendum? Zašto ih zapadnjaci nisu podučili da raspišu referendum? Kad je to bilo vrlo efikasno sredstvo u svim bivšim republikama. Zašto na Kosovo? Kad na prvi pogled izgleda da je to najjednostavnije i najlegitimnije. Zašto toga ne? Ja sam u životu naučio da uvek razmišljam mnogo više o tome kako onaj na drugoj strani od mene, kako protivnik razmišlja, ne kako ja razmišljam. I onda dođem do zaključka da to nešto ima. Šta ima tu? Šta je tu problem? Problem je definicija ko su glasači, ko čini biračko telo na Kosovu. Da ne bi upali u tu zamku. I koliko ih ima stvarno? Još sam rekao tada da bi po pravu mogli i naslednici rođenih na Kosovu, potomci koji nisu rođeni na Kosovu, ali im je jedan roditelj rođen na Kosovu, imali prava glas. Ali da, evo, ne insistiram na tome, dovoljno je da oni kojima se, a do dana današnjeg se krštenice ljudi naših na Kosovu vode na opštine u kojima su rođeni. Te su administracije, te su arhive preseljene u Srbiju, ali one se i dalje vode po tim opštinima. Dakle, jednostavno, nema uopšte nikakve dileme po kom kriteriju. I zato je OEBS to tako jednostavno i mogao da primeni. Međutim, nažalost, Koštunici na Kratkovida ili nekih ljudi koji su stajali iza njega, ja ne znam čija, politika je pozvala da se ljudi ne registruju. Mi smo, po mom sudu, i današnjem i tadašnjem, sami sebi oduzeli mogućnost da, ja ne znam da li bi to uspelo. Ja ne mogu sad da vam kažem da bi to dalo rezultat, ali je neka šansa bila da se pokuša. Da se mirnim putem, demokratskim putem ostvari srpsko pravo i da Srbi imaju veto u rukama na odluku o statusu Kosova. Zašto to nije prihvaćeno, ja do danas ne znam. To je u stvari bio razlog moje smene, iako formalno, znate zašto sam ja smenio? Zato što sam dozvolio da patrijarh srpski drži službu u ambasadi. Formalno, to je razlog moje smene. Pod Koštunicom. Pa zar nije Koštunica uvek bio onako, da kažemo, blizak crkvi, imao te neke stavove? Bila je najavljena poseta patrijarha Pavla počivšeg Vašingtonu. Nikada srpski patrijarh nije bio na tlu Amerike. On dolazi u Ameriku, kao jasno vam je, u jednom vrlo osetljivom trenutku. I mene o tome obaveštava današnji vladika, valjda srednji američki, Irinej Dobrijević, koji je rođen u Americi i vodi jednu kancelariju Srpske crkve, veoma uspešnu, u diplomatskom smislu malu, skromnu, veoma uspešnu u Vašingtonu. I on mi kaže, Milane, dolazi patrijarh. Ja, računajući da to ne može bude sporno pitanje, ja kažem, naravno, ja bih voleo da on dođe u ambasadu i da mi njegovu posetu, prvo to je njegova kuća, a drugo da mi to iskoristimo, da napravimo jedan veliki skup tog diplomata. Nije mala stvar kad dolazi patrijarh. I tako bude, i meni izgledalo da tu nema ničega spornog. Kad stiže depeša Svilanovićeva, ko je tad bio ministar spoljnih poslova, ne može.
kako ne može? Pa kaže, ne može odvojena crkva od države, kakve veze to ima, ne može. Ne može da uđe, može, u ambasadu. I onda sad nam napišem jednu depešu, jel vi znate ko je patrijarh srpski? Vi uopšte imate predstavu. Da je to najstarija stolica koju srpski narod ima. Ste vi ljudi normalni? Kako mislite da ja ne primim srpskog patrijarha? Po 300 puta me smeni. Dođe sledeća depeša, može da dođe u ambasadu, ne može da služi. I opet se nam napišem depešu, ste vi ljudi normalni? Kako patrijarh, šta da dođe, on ja pijemo kafu? Kako možda dođe da ne služi? Da ne kažem kakav je to diplomatski moment. Ja sam se samo osvrnuo na ovaj naš nacional. I ja se oglušim. I kad je došao patrijarh, ja zaposlenima kažem, tako će da bude, služba će da bude. Kome se to ne sviđa, ko je ateista, da to sve ateisti. Ne mora uopšte da dođe. I sad imate slobodan dan. Ali će da bude služba Božija. Dođe patrijarh u moju kuću i da se ja ponašam kao da sam pao s kruške, da sam, ne znam šta, nevernik. I naravno, jave se svi velike dostojnici svih crkava u Vašingtonu. Od katoličkog kardinala do jednog, drugog, trećeg ruskog vladike. Znate da Rusi tamo imaju tri crkve. Sva trojica će. Vaseljenski vladik. Svi su došli na službu njegu. Naravno, od zaposlenih bilo njih troje i to uglavnom ovi što su hteli meni da ne ceneći koliko sam ja klimav, pa da mi se ne zamere. Ovi drugi nisu došli. To sve živ ne krsta. U tom ministarstvu. Tamo nema jedan kršten. Nema jedan pravi sebi. To je odvojena priča. I posle toga, kad je trebalo da budem smenjen, ja sam smenjen formalno zbog tog, jer sam prekršio pravilo, ne znam, sekularna država, bla, bla, bla. Naravno, crkva nije rekla ni reč. Ali dobro, Bože moj, ja bi to opet uradio. Pa nisam ja postao ambasador da takve prljave stvari radim. Ali u stvari sam smenjen zbog ovog pokušaja da pronađemo jedno rešenje gde ćemo mi s jedne strane da ispunimo obaveze prema Hagu odmah sa tih 12 imena i kraj, a sa druge strane da izguramo ovaj aranžman za Kosovo. O tome je učestvovao u to doba i potpredsednik Savezne vlade Labus, koji ima nekog svog predstavnika u Vašingtonu, ne znam kako, koji mi se javio, i koji je pripremio jedan finansijski deo tog sporazuma, u koji se ja nisam mešao, jer iskreno to se baš mnogo i ne razumem. Pitanje naših dugova i pitanje američke pomoći i sve to je ušlo u taj drugi deo. Ja sam preliminarno dobio od Amerikanaca saglasnost i tu mogućnost da se svi Srbi rođeni na Kosovu registruju kao glasači. Na prvim izborima na Kosovu niko ih više ne bi iz biračkih spiskova mogao da izbaci. Tako da je ta šansa propala i toliko mi je mirna savest da kad kažem da je Kosovo izgubljeno, po mom mišljenju, iza toga ipak stoji neki moj pokušaj iskreni da, kako da kažem, da Kosovo spasemo. Ako se spasti može, ali ako ono nekome pripada, ono pripada oni po mom ubeđenju onima koji tamo žive. I Srbima, i Albancima, i onim Srbima koji su silom otuda proterani, otišli, napustili. Ja u svoje porodici i najbližoj imam takve koji su još 70. godina morali da napuste Kosovo, dakle meni je to poznato. Da ne kažem da sam na Kosovo odlazio sigurno u ono najteže doba više nego jedan
tada opozicionar, da sam mnogo radio sa vladikom Artemijem Onomad. Nisam ja lako do tog zaključka došao. I to i kad kažem, kažem sa mukom. I kako da vam kažem, sa ogromnom žali. Ali, Bože moj, šta da radimo? Ali kako sad, ako se to kao prihvati, pomirimo sa tim, onda nemamo više tapiju ni na tim svetinjama, nemamo tapiju ni na istoriju. Pa nemamo ni u Makedoniji, pa nam fali, neko zbog toga žali. A gde su naše tapije, na naše manastire, naše spomene, naša groblja? U Makedoniji? Gde su grobovi tih naših predaka koje pominjemo sad iz balkanskih ratova? Gde je Kumanovo? Gde je Bregalnica? Gde je Bitolj? Gde su naši dedovi krvarili? U stotinama hiljada. Ne jedan, stotinama hiljada. Pa i naše vojničko groblje u Zejtinliku, u Solunu, kad ko ode tamo? I ko njemu brine? I ko to plaća? Prema tome, nemojte na tu temu. Mnogo je bolno. Mi bismo teritoriju, nama nije stalo do crkava i manastira, znači bi njih branili. Ne, mi bismo ih žrtvovali za teritoriju. Kad bi neko rekao da nam ostane teritorija, a da nam svi manastiri budu popaljeni, šta bismo prihvatili? Ili obratno? Mi smo protiv toga da Kosovo uđe u UNESCO. A UNESCO je najsigurnija odbrana srpskih. Ovako oni mogu da rade što hoće. Sutra mogu sve da popale. Ko što su popalili 2004. I šta je bilo? Ništa. Da je Kosovo član UNESCO-a, mi bismo imali zaštitu. Te priče kako oni osporavaju, pa to niko ozbiljano u svetu neće da prihvati, uključujući i UNESCO. Da to nisu srpski, nego ne znam čiji manastir. To je pitanje naše. Kao i u Makedoniji. Nije to UNESCO odlučio da pripadne Makedoniji, nego Tito. A Srbi ćutali. Ćutali. I danas to prihvataju. I ne shvataju da je to isto. Da su Kosovo i Makedonija isto. I u srednjem veku bili. I u moderno doba to je... To su teritorije jednako značajne. Nikakve razlike nema, osim što je Tito jednoj dao pokrajinu, a drugoj dao republiku. To je razlika. I što u Makedoniji živi živalj koji je nama bliži nego ovi što žive na Kosovu. Mi smo u Kosovu 12. godine uzeli bez ispaljenog metka. Otišao tamo general Janković i zaveo red. Po kom se zove onaj prelaz general Janković? Boža Janković. Pozvao one poglavice albanske, objasnio im kako stvari stoje, oni klimnuli glavu, dali besu, završena priča. A da li to može ponovo da se desi? Ne, može. To je gotovo. Kaže, ako se velike sile dogovore... A zašto bi se dogovorili? I šta bismo mi? Mi ne znamo šta bismo s tim radili. Mi ne znamo kako to da inkorporiramo u Srbiji. To je teg, nažalost. Nažalost. Teg oko našeg vrata, nas je jedva 5 miliona u Srbiji. Prosek godina nam je 40 i koliko. Većina stanovništva su moji vršnjaci stariji od mene, a meni je 65. Nemamo mi više biološke snage ni za ovu Srbiju. Nama ova Srbija pusta. Govorili smo o tome. Južna Srbija, istočna Srbija pusta. Samo mi zatvoramo oči na tim. Mi nećemo toga da budemo svesni. Nama se godišnje rađa 60.000 deca. A koliko nam umire? A koliko nam odlazi u beli svet, o mlade? Pa nemojte. Pa to nisu problemi ove zemlje. To nije problem ove nacije. Pa šta će da ostane? Neće ništa da ostane na kraju. Sve će da uzme od nas. Sve. Jer nas je sve manje. Mi ćemo da izumremo. Da li za 30, 40, 50, 100 godina? To u istorijskom lancu je nebitno. To je nama u životu značajno. Jer su naši životi ograničeni. U istorijskom lancu to nije ništa. Realno u Srbiji nema više od 5 miliona ljudi koji žive.
5,5 miliona. Gledajte koliko ima penzionera, a koliko ima radno sposobnog stanovništva, koliko ima omladine. Šta mi s tom omladinom radimo? U šta se ta omladina pretvorila? Brinemo li o njima? Na šta nam liči škola? Sve smo srušili, a hoćemo zemlju, hoćemo narod, hoćemo srpstvo. Pa gledajte na šta to liči. To je pitanje. Nije pitanje, ovo je... Teritorije se dobijaju, gube u ratovima. I tako je od kad je sveta i veka, i mi i drugi. Neki dobijaju u nekom trenutku, u nekom drugom trenutku gube. Šta treba Austrijanci da kaže? Koliko su državu imali, na šta su se sveli? Na... Mađari isto. Pa su od toga nešto napravili. Ta mala Austrija je za ugled. Pa i ovaj naš pezi pred premijerom Austrije. Ona mala Austrija. Ali ono što je substancija narodna, to nam se troši. I to mene najviše brine. I intelektualno, i moralno, i ekonomski. Pa je budućnost Srba da rade u rudnicima, za Boga milog. Jel to razvoj? Tačno da su ti projekti Rio Tinta najčistiji ekološki na ovoj zemaljskoj kugli. Da tu nema nikakvog problema. Pa je to budućnost da Srbi budu rudari? Jel to vizija napretka? Po tome pisao Emil Zola u Žerminalu kakve muke i kakva je strašna eksploatacija radnika u rudnicima u Žerminalu pre sto i koliko godina. Pa smo nešto čitali. Jer to, tako mi vidimo, kaže, otvaramo radna mesta. Koja radna mesta otvarate? Koja radna mesta? Da motaju kablove po fabrika. Titoistički scenarij. I od kog mi ne može se izlečimo nikad. Industrijski radnik. Napredak je u industriji. Ceo sve to davno prevazišao. Beži od toga i tera to u Indiju, Kinu, Brazil, gde već. Samo da ne bude kod njih. Nama je Tito od predivne poljoprivredne zemlje koja znala da pravi hranu i od toga sve izgradila i napravila. Sve je napravio taj srpski seljak, inteligenciju i državu i vojsku. Sve. Mi dalje hoćemo, i to će svi, to radio Tito, to radio Milošević, to radili Dosovci, to radio Boris Tadić, to radio... Potpuno jednako imaju viziju, kažu, razvoj. Pa nije sve razvoj. Nije razvoj dovoljno precizna reč. Razvoj je da Srbi rade u rudnici. To je, tako mi i u Čeličanama. Pa nekad su Srbi nesrećni iz Dalmacije išli u Ameriku i radili u Čeličanama. I umirali od najgoreg bolesti. Eno, imate tamo u onom filmu Lovac na jelene. Ono je srpska crkva. I ono je srpsko venčanje, nije rusko. To je priča o Rusima, isti su takvi Srbi bili. Otac pita Maravića, čuvenog, kako se tako košarkaša, jednog od najboljih u istoriji NBA-a, bio rudar u Pittsburghu. I tero sina da igra košarku samo da ne bi on radio rudnik. To je budućnost. Tako mi vidi, to je nacionalni interes. Dakle, tu mi imamo problem. A time se ne bavimo uopšte. To nije tema ni opozicije, ni vlasti, nikog. To je neka imaginarna priča gde naroda nema nigde. Zašto? Pa zato što ne obrazova narod. Je najlakši za manipulaciju. Možete da mu trpate što god hoćete. I u njegovo srpstvo, i u njegov sistem vrednosti, u ono u šta on veruje ili u šta ne veruje. Koliko ljudi danas ide kod vračara u ovoj zemlji? Pa više nego što je išlo pre 100-200 godina. Ljudi školovani idu kod vračara. I meni o tome pričaju. I kako im prepisivali neke čajeve. Pa kako smo dotle došli da idemo kod vračara? Gatara, ne. I to ozbiljni ljudi. Ima, kaže, jedno u Novom Sadu, sve mi, kaže, pogodilo. Pa to su najniži... A dobro, ja pitam, dobro, jesi ti verni? Kaže, nisam, ja sam ateista. Pa šta je to? Pa to su najniži nivoji religioznosti. To su i verje, praznoverje, to je religiozno samo na najnižem nivou. Samo horoskopi,
to, ovo, kako se kaže, ovo, dlan, da vam čita, hiromanti. To su sve oblici religioznosti najprimitivniji, samo to ljudi ne znaju. A crkva umjesto time da se bavi, ona će se bavi politikom. Ona ne produhovljuje ovu naciju. Ja sam nekad bio najveći pobornik da se uvede veronauka, verujte mi, u škole. Zato što sam znao da našoj omladini treba moralno podučavanje. A to treba da nosi crkva. Pa koja je Hristova poruka ako nije ljubi bližnjeg svog kao sebe samog? Ako nije, oprosti im Bože, ne znaju šta rade. Je li to Hristova poruka? Opraštanje. A mi? Crkva nam je politička organizacija, a idemo kod gatara i vračara masov. I gledamo da prostiteri i reality je po celo prepodne, stari ljudi, penzioneri gledaju seksualne scene i scene nasilja i drogiraju se tim. I sad ćemo mi da raspravljamo o srpstvu. To je suštinski problem. Ali problem svih. Vlasti, naravno, uvek najviše, ona nosi najveću odgovornost, pogotovo kad je apsolutna kao ovdje. Ali odgovornost nosi svaka institucija. I opozicija, i akademija, i univerzitet. Nije Beogradski univerzitet ni među 500 univerziteta na svetu. Ni među 500. I niko se zbog te činjenice ne stidi i ne brine. I da je među 500 nije ništa. Šta je to? Ima 190 i nešto zemalja na svetu. Nije ni među 500. A to je najbolji univerzitet koji mi imamo, Beogradski univerzitet. Ovo sve drugo, gde su oni? Ako ovaj nije u 500, gde su ovi privatni? Među 10.000, među 100.000. Pa gde nam se to deca školu? Kad je Beogradski univerzitet osnovan 1905. Profesori tog univerziteta, koliko ih je bilo malo, doktorirali su na 10 najboljih tadašnjih univerziteta u Evropi. Svi. Koliko mi danas imamo profesora Beogradskog univerziteta da su doktorirali na prvih 100 sa šangajske liste? Ne moramo da uzmemo neku za koju ćemo da tvrdimo da je subjektiv. Kineska nije subjektivna, ne volimo Kineze. Koliko imamo ljudi u ovoj zemlji da je doktoriralo na prvih 100? I to nije za nas pitanje. Ne, mi dalje kažemo, mi imamo. Kako mogu da budu lekari i antivakseri? Kako moguće da je neko završio medicinski fakultet i da bude antivakser? To znači da on prošao pored medicina. On ništa nije razumeo. On nije usvojio naučni pogled na svet. On i dalje ide kod gatare i vračare i kaže, ja ne znam šta je u toj vakcini. Ono piše na internetu, možda pogledate šta je u toj vakcini. Ja ne znam. Pa ne znaš zato što si, kakav si onda lekar? Kako ćeš ti ljude da lečeš kad ne znaš? Pa šta si na tom fakultetu uči? To nije pitanje kod nas. Ćute svi. Ćuti krizni štab, ćute. Skupili se neki doktori da kažu kako nije dovoljno ispitano da li je dobra vakcina za decu od 12. godine. Oni znaju. Sad ih ja pitan, dobro, gde ste to pročitali? Koja je to studija? Gde je objavljena? Ko je objavio? Kako vi tako i stvari verujete, a najautoritativnije međunarodne organizacije rekle da je ta vakcina pouzdana? Sad ste vi pametniji od njih, a ne znate nos da obrišete. To smo mi. I to sad, i on neko ne sme da kaže. Pa koga mi školujemo? Mi školujemo doktore koji neće da se vakciniš. Doktor neće da se vakciniš. Pa onda ne treba ni da prepisuje lekovi. I ne zna ni u njima šta ima. Kako zna? Ne zna. Ja zna? Ne zna. A prepisuje? Pa kako prepisuje? Kad ne zna? Koja je razlika između leka i vakcina? Banalna su to pitanja, a na to smo se sveli, da sad mi treba da debatujemo o tome koja je dobra vakcina, koja nije.
Dobro, mi se uvek razumemo najbolje u sve, u fudbal, iz političkih razloga grane, ovaj doneo ovde kinesku i rusku vakcinu. Znalo se da su to nepoznane vakcine. Znalo se. Pa zašto drugi te vakcine nisu uzeli? Što nisu uzeli? Kad su tako dobri? Niko nije uzeli. Ni oni koji su u dobrim odnosima s Kinezima, ni oni koji nisu. Što Izrael nije uzeo kinesku vakcinu? Dakle, nešto nije pouzdano. I sad se to vidi, kao na dlanu, da ta vakcina nije pouzdana. Ali, kako da vam kažem, kod nas ništa nije utemeljeno i ozbiljno. Zato što se time bave ljudi tako, tralala. Te su lekari da dignu odmah i da kažu, čekajte ljudi, gde je to istraživanje za kinesku vakcinu? Gde je ta studija koja dokazuje njenu efikasnost, njenu bezbednost? Pokažite mi, gde je objavljena, na kom broju, ko je radi? Ne, ne postoji. Za rusku vakcinu izašla jedna studija u jednom ozbiljnom časopisu i nikad više. Kad postoje neki kriterijum i naučni, istok, zapad, sve jedno je, postoji ono što je univerzalno. Sad ćemo mi iz ideoloških razloga da negiramo Einsteinovu teoriju relativnosti zato što on bio Jevrej. Pa nam se onda ne sviđa ni njegova teorija. To je zavera jevrejska, ta teorija relativnosti. I negirat ćemo Njutnove zakone mehanike zato što on bio prokleti Englez, ono imperialista. Smo dotle došli. Uzmite ovako. Koliko imate kod nas rusofila koji zaklinju se u Putina i kažu čitao sam Dostojevsku? Putin i Dostojevski, to su nepomirljive kategorije. Obe ruske nepomirljive. Onaj koji je razumeo i voli Dostojevskog ne može istovremeno da voli Putina, žao mi je. I obratno. I obratno. Jer Dostojevski kaže i to na dva mesta, moj omiljeni citat, koji mnogi ljude šokiraju. I mnogi ljudi postavljaju pitanje da li je on to stvarno napisao. A napisao je u Zlim dusima, pa posle još jasnije i decidnije u Karamazovi. A kaže ovako, citiram, ako Hrist i istina idu različitim putevima, ja idem za Hristom. Dostojevski. Misao za ateiste šokantna, za vernike zbunjujuća, uznemirujuća. Još jače to kaže u Karamazovima, kad bi se, kaže Dostojevski, matematički dokazalo, pa ste oni mašinski inženjer, on zna o čemu govori, kad bi se matematički dokazalo da istina i Hrist idu različitim putevima, ja idem za Hristom. To je Dostojevski. Ko se u njega unese i ko pokušava da ga razume. I da zaista zavoli jednog tako neverovatnog, jedinstvenog pisa. Ja se poslednjih meseci toliko bavim ruskom književnosti da sam možda malo i od toga poludeo. I ono što sam čitao ranije, čitam ponovo, nešto i po treći put, nešto prvi put, sve. I uživam. Nema veće književnosti. Nema lepše književnosti. Nema dublje književnosti. Tu ima poneki Francuz, ali ovo je, kako da, elementarna nepogoda. Od Gogolja, Puškina, Ljermontova, Turgenjeva, već ovo, Dostojevski, Tolstoj, Čehov. To je čudo. To je moć. To je kultura. To je moje rusofilstvo. Sve moje rusofilstvo je u tom. I to je neuporedivo. To je neuporedivo. Kaže Dostojevski, mnogi ga citiraju, kaže, svi smo mi izašli iz Gogoljevog šinjela. Ali on misli na priču Gogoljevu koja se zove šinjel, koja je fenomen, neprevaziđena, predivna. On ne misli na njegov šinjel, nego iz priče te smo svi mi proistekli. To je najdragocenije što smo od Rusa dobili mi kao čovečanstvo i neprevaziđen. Neprevaziđen.
Ali to nama nije to naša tema. Ne, naša je tema, mi volimo Putina, Rusi će nas da štite. Banalno. Banalno. U svetskim okvirima banalno. Čitao sam i jedan roman, ne tako mnogo poznat, Viktora Igoa, sad jedan drugi primer, možda će gledacima bude zanimljivo. Roman se dešava na ostrovima na kojima je 15 godina proveo Viktor Igo, kad je bio proteran iz političkih razloga, nalaze se u La Manšu, tamo pored Normandije, ta ostrov. I sad piše ovako, Viktor Igo, i kaže, u tim selima postoje kuće koje se smatraju za uklete i koje narod veruje Sotona posećuje skoro svake noći. I to dolazi u gluvo doba kad domaćin spava, muž spava tvrdim snom, a žena je polubudna. Mora da se tako rodio Volter. Pa da, slučajnost, da. To je domet. To je ono što je najvrednije, što druge kulture su poklonile čovečanstvu, a mi od njih učimo, isto onako kao što i ono što smo mi u duhovnom smislu dali je vrednije od svega materijalnoga. Materijalno pre ili kasnije nestane, pre ili kasnije se potroši. Kamen na kamenu nije ostao od Homerovog doba. Kamen na kamen. A to je 800 godina pre Hrista. Kamen na kamenu nije ostao. Nema osim piramida ni jednog od čuda svetskih iz antike da su pretekla. A Odiseja i Ilijada jesu li nešto izgubila? Pre koliko godina je napravljen film Troja koji je bio blockbuster? Dakle, ono što je čovek stvorio duhovno, mnogo je vrednije i dugotrajnije od onog materijala. Da, a mi to ovde gledamo više kroz neku nacionalnu prizmu. Evo, da kažemo za kraj o Bosni i Hercegovini, gospodin Protiću, kako vi vidite ovaj Inzko zakon koji unosi ponovo nemir između ljudi u Bosni i Hercegovini i onako istorijski gledano, dakle, kada je počeo rat u Bosni i Hercegovini, muslimani su istakli zastavu sa tvrtkovim štitom, koja je sporna, opet između Srba i muslimana, ko je bio tvrtko i čiji je on bio kralj. Ništa to nema značaja, s jedne strane. Jer srpsko prisustvo na teritoriji Bosne i na teritoriji Hercegovine je nesporno. Kao što je i prisustvo Bošnjaka, muslimana tamošnjih, nesporno. Kako su se ti identiteti stvarali i preplitali i ukrštali i onda razdvajali i sukobljavali, to je duga i prilično sumorna priča. I sa jedne i sa druge strane. Ali mene u ovom trenutku interesuje srpska strana. Jer mi sa one strane Drine imamo oko 1.000.000 dobrih i poštenih Srba na kompaktnoj teritoriji, koja iznosi otprilike 25.000 kvadratnih kilometara. Vrlo zanimljivo, jednako koliko izbir teritorija Crne Gore i Kosova, malte ne u kvadratni kilometar. Velikim silama smo se stvarajući to, veoma zamerili. I nisu ovi sad prvi kojima je to padalo na pamet da bi moglo da se uradi i da se Bosna teritorijalno podeli po etničkom principu. Ali to nisu radili ne zato što nisu razumeli, nego baš zato što su razumeli koliko bi to bio prst u oko velikim silama i koliko bi Srbi zbog toga platili cenu. Platit će i sad. Ali to je danas činjenica. Da postoji teritorija sa autonomnom vlašću, sad kakva je ta vlast, i sa kompaktnim stanovništvom. Sa one strane Drine. I ja mislim da u pogledu nacionalne politike to mora da bude naš prioritet. Apsolutan prioritet. Kako ćemo to ostvariti? Kad ćemo to ostvariti? Kojim sredstvima ćemo to ostvariti? To je pitanje nacionalne mudrosti.
U ovom trenutku, naravno, to je teško ostvarivo, a da ne bude dodatnih teškoća, problema i nesporaza. Ali niko nas ne sprečava, nijedan Incko makakve glupe zakone donosio, da isti zakoni, potpuno isti, budu doneti u Banja Luci, u Beogradu. Potpuno isti zakon. I da se organski povezuju te dve celine. Ali naravno iz nekih sasvim drugih prozaičnih razloga se na taj način ne razmišlja. S druge strane, niko nikome ništa ne može da nametne u pogledu mišljenja. Vi ne možete da propišete da ljudi o nekom pitanju, ma koje to pitanje, moraju da misle na određeni način, i ako to ne misle i javno to iskažu, to će biti krivično delo za koje će da odgovaraju. Jer time nećete postići nikakav cilj. Samo ćete te ljude dublje da gurnete u njihovo ubeđenje. Jer se onda za to ubeđenje još i strada. Vi nećete Srbe koji ne misle da je počinjen zločin u Srebrenici, nećete ubediti tako što ćete da im zabranite. Kažu genocid. Ili genocid, sve je pitanje semantično. Priznaje se da je zločin. Mislim, ljudi priznaju većinski da je zločin. Ma potpuno je to sve jedno. Taj pojam genocida se toliko u ovo današnje dobe isprofanisao i postao, kako da, daleko je to od onoga što je primarno zamišljeno u rezoluciji o ratnim zločinima i genocidu, mislim, iz 48. godine. Tako da sad sve možda bude genocid. Nije isto kad je ubijeno 8.000 i 8 miliona, jasno. Ali sve jedno, nek bude i genocid, ne smeta. Ja mislim da je to suština stvari. Suština stvari je u tome da ne možete na silu ljude da ubedite. Ni u što. Možete samo da ih gurnete dublje u predrasud. To je ono što ja mislim o politici velikih sila. Glup. To neće dati rezultat koji oni hoće. Isto onako što više pritiskate Republiku Srpsku, ja bi više volao da je kneževina srpska i da ima kneza, ne da ima predsednika ili predsednicu Republike, ali to je moj problem. Nećete ništa time postaviti. Samo ćete da ih gurate dublje u njihov separatizam. To je jasno kao da. Sa druge strane, sad zamislite ovako, meni je ovo palo na pamet. Zamislite da nije bilo Srebrenice. Šta god da se tamo dogodilo, da je nije bilo. Ona, to što je tamo učinjeno, ništa srpskom argumentu, srpskoj borbi, srpskim interesima nije pomoglo. Pa da kažete, to je učinjeno zato što se time ostvarilo to i to. Ništa se nije ostvarilo. Sad zamislite samo da se to nije dogodilo. Koliko bi srpski argumenat u Bosni i Hercegovini bio jači? Dakle, onaj koji to uradio, najveće zlo je srpskom interesu do. I da su pametni, Srbi u Bosni i Hercegovini bi se sami od toga ogradili. Jer je to neko tegoko vrat koji ničem ne služi. Time što insistiraju na relativizaciji Srebrenice, oni seku granu na koje sede. Jer daju argumenat drugoj strani. Nije, kažem vam, Republika Srpska, niti milion Srba koji žive tamo, nisu oni taoci Srebrenice, niti treba da budu. Niti treba da budu. A sami sebi tovare nepotrebno. Nepotrebno. Kaka je to identifikacija sa tim? Kaka je to odbrana srpstva sa tim što se tamo dogodilo, kako god da ga zove? To ja ne razumem. I naravno da onda i zapadnjacima i bošnjacima daju argument u ruki. Dakle, pogrešno je to. To je to kad se žrtvuje pravi interes srpstva za jedan parcijalan. I ja onda postavljam pitanje namere. Onaj koji to radi, postavlja se pitanje koliko je iskren prema srpskom interesu.
Ja njemu bitnije da se odbrane oni koji su napravili i pobili toliki svet u Srebrenici, ili mu je važnije da se srpski činilac u Bosni i Hercegovini osnaži? Šta je važnije? A to jedno ide protiv drugoga, to je jasno. Ne može da se ojača srpska pozicija u Bosni i Hercegovini insistiranjem na tome da je Srebrenica sve divno i krasno, med i mleko. S druge strane, negiranje broja žrtava ne znam čemu vodi. Što kao na 3000 je podnošljivo, to je super. Onda smo mi okej, okay. Ako smo pobili samo 3000, onda u redu. Pa to je Tuđmanov argument za Jasenovac. Isto to. 60.000 to je u redu. Sećate se da je on to pisao? Pa smo se mi vređali. A ja sam na to rekao, dobro, da je i 60.000, daj Bože da je bilo 60.000. Je li to malo? Je li 60.000 malo? Onda ste vi Hrvati okej. Onda u redu. Ko ste spobili samo, pa ste morbidnosti, piše Tuđman, samo 60.000. 60.000 je malo. Mi isto to. 3.000. Nije 8.000. 3.000. Ej, pobija si ljude. Ljude koji su bili zarobljenici. Šta si ti? Zver. Kakav ti, i to sistematski. Ja sam se dugo tešio da su oni upali u Srebrenicu, da im je pao mrak na oči, da su iz osvete krenuli i koga god su stigli, da su ga pokupili. Nažalost, nije. To je rađeno sistematski, s namerom. Zato tu ima elemenata genocida. Ili rađeno s namerom. To nije osveta. To nije na mah. To je trajalo od pune 2 nedelje, pritom niko nije ubijen uopšte u Srebrenici. Oni su ubijani nesrećnici na ne znam koliko lokacija, po školama, po domovima kulture, gde sve. Sistematski. Ko je to i zašto naredio? S kojim razlogom? Zašto to radiš, čovjek? I sad ja kao Srbin to treba da branim. I da time slabim, opet da upotrebim izraz argument, interes Srba za račun Srebrenice. Neko to namerno povezuje. Zašto to radi? Ko to radi? Taj ne misli dobro. Njemu je više stalo da odbrani Ratka Mladića, koji je odgovoran za to, nego da odbrani Srbe i Republiku Srpsku. To je ono što mene nervira i što mi je uvek smetalo. Da je taj bio pravi Srbin, on bi otišao sam u Hag. I rekao, meni ne treba ni advokat, neću ušte se branim. Sve što imate, to varite. Sve. Ma uopšte mi ne treba ništa, ni to ću da raspravim, samo odmah presud. To radi pravi oficir. Koji drži do svog dostojanstva. I održi im jedno slovo na kraju, da im svima zvoni ušima i kaže, sad, što se mene tiče, na meni ne treba ništa, ja idem odmah na doživotnu robiju. Nemam ja šta s vama. To radi čovek i to bi radio srpski oficir negdašnji. Nama su nekad naši neprijatelji, kao što znate, to je već ofucana stvar, ali moram da kažem, dizali spomenike. Neprijatelji naši. No, ima u Beogradu, ovde, u Košutnjaku ima spomenik i dan danas. Ima i u Klagenfurtu, dokle smo stigli u Prvosvetskom ratu. Mi smo u rukama držali feldmaršala Makenze, 18. godine. Jer smo ga zarobili u Mađarsku. Dakle, glavnog komandanta koji je pobedio Srbiju i okupirao Srbiju, Nemačku. I pustili smo ga. Pustili smo. I on je živao na slobodi. I 25. godine ga je u Beču našao naš čuveni novinar Predrag Milojević i napravio intervju s njim za Politiku. Takvi smo mi nekad bili. Mi to nismo, drugi su nama to radili. Prvi ratni zločini na civilima, kao što znate, su oni u Mačvi. I to je Tito gurao po tepih. Pa smo se sad sedili. Mi to nismo radili. Mi smo bili jedan poštenar
koji to nije radio. Kako smo se to pokvarili da dođemo do toga da i mi počnemo to da radimo? Naravno, nije isto po brojkama, ali je neoprostivo. To nije, to ne rade Srbi. Nikad nisu radili. Nikome. Pa zaustavljen je Stepan kad je teo da uđe u Sofiju i da se osveti Bugarima za sve. I Aleksandar ga zaustavio. I vratio, krenuo ga u suprotnom pravcu i poslao ga na zapad drugu armiju. Mi to ne radimo. I danas diskutujemo o tom. Koliko bi Srbima bilo lakše da brane svoje interese da se to nije dogodilo? Ili do sada kažu da, jeste, to se dogodilo. Dogodilo se, žao nam je što se dogodilo. Nažalost, mi to ne možemo da promenimo. Oni koji su za to odgovorni, ti treba i da odgovaraju, ti treba da budu oglašeni za krive i time ta stvar da se završi. Ali time se manipuliše, time manipulišu i Bošnjaci, time se manipuliše kod nas. Ovaj Đukanović se setio da donosi ili da inicira rezoluciju Srebrenici kad je opozicija dobila većinu. Pa šta je čekao 30 godina? Pa što nije dono kad je on imao punu vlast rezolucije? Sad se seti. Dakle, jasno vam je da je tu motiv dnevno politički. Bošnjaci od toga prave spektakl. Da izvinite. Spektakl. I svake godine prave spektakl. Dakle, i oni prema tome nisu iskreni. Iskren čovek koji je pogođen istinski takvom tragedijom, takvim užasom, takvim stradanjem, njemu ne treba ni pompa, ne treba mu cirkus, ne treba mu gosti, ne treba mu govorancije, njemu to sve smeta, on ode i pomoli se Bogu sam i plače. Sve je ovde postalo manipulacija, sve. I na jednoj, isto mi to radimo s Jasenom. To isto postalo jedno odvratno pozorište. Odvratno pozorište. Briga njih za te nesrećnike koji su tamo stradali. Samo je pitanje kako ćemo to da upotrebimo za neki svoj cilj. Pa sad pravimo, umesto pravimo dokumentarni film o tome, mi pravimo igre. Pa igreni film po definiciji nije isti. Pa šta ćeš ti me da postigneš? Nećeš ništa postigneš. Pa ti sam kažeš, ja neću o tome da kažem istinu, nego hoću da ispričam to kao filmsku priču. Drugo, šta si čekao 50 godina? Što si ćutao? S kojim pravom ti danas to pokrećeš kad su tvoji otac, deda o tome ćutao? Što onda nisu pravili film? Ili što ne upro prstom na onoga ko to nije dao? Koliko licemeri? Dokle to licemeri? Zato sam ja ogorčen na sve, ali to što rade drugi, Hrvati, Bosanci, ne znam, ova crnogorska vlast, to nije, kako da kažem, nisam za njih nadležan. Mogu ovako da komentarišem sa strane. To oni treba da raskrste sami sa sobom. Mene... Moja briga ovaj narod, moj narod. I kad vidim da mu se plasira ono što nije u njegovom interesu kao njegov interes, a to gledamo od 90. godine do danas, stalno istu priču. Stalno istu. I on na toj nesrećnik naseda i samo trpi, strada, gubi. Gde je kraj to? I na kraju će da ga uteraju rudnike. Eto. Hvala mnogo, gospodin Protić, što ste bili naš gost. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.